Emisija posle ručke, danas pričamo o nečemu o čemu stalno govorimo ili pomislimo, a malo ko od nas to uradi. A to je selidba iz grada, bilo ko grada, u selo, posebno u planinska sela, i onda idemo i divimo se kako oni divno žive, kako im je lep vazduh, kako njihova hrana je za nas preskupa, nedostupna i tako dalje. E, sa nama je danas cela ekipa, od kojih je jedan član već bio sa nama, koja govori o tome kako su se odlučili, kako su se snašli i kako sada, posle nekog ozbiljnog vremena, žive na selu. Niko se nije pokajao, svi su vrlo zadovoljni, ali postoje neke konkretne stvari. Pošto je imanje, pošto je kuća, kako se održava i ono glavno pitanje, a od čega živeti, pa do detalja, a gde ići kod lekara i gde su koje stvari rešene. Sa nama je Goran Petrović, čovek koji je pokrenuo celu ovu priču. Zdravo, Gorane, i dobrodošao. Dobar dan i hvala ti na još jednom pozivu. YouTube kanal koji je rađen potpuno, onako, ja neću reći amaterski jer se ne očekuje neka televizijska produkcija od toga, ali rađen je najiskrenije i najbrutalnije. Crep toliko košta, majstora možeš ili ne možeš da nađeš, ako ga nađeš toliko košta. Zašto si počeo to da radiš i da li se povećao broj članova ili pratilaca grupe Povratak na selo? Broj članova grupe Povratak na selo se drastično povećao od mog zadnjeg gostovanja. Primio sam gomile poruka od ljudi na Facebooku, na Instagramu, na svim društvenim mrežama, čak i privatno, sa nekima sam se i upoznao. A broj pratilaca na YouTube-u je porastao, ali ne nešto prevelik broj. Šta ih zanima? Šta je prvo pitanje? Oni se često ponašaju kao da si agent za nekretnine ili kao savjetnik ministra za povratak na selo? Mi u principu imamo jako veliku potrebu za omalovažavanjem drugih. Da omalovažavamo tuđi rad, tuđe nekretnine. Ne postoji nekretnina koju sam snimio da neko nije našao zamjerku što se tiče cene, što se tiče materijala od kojeg je napravljeno, preskupo, jeftino. A ja samo kao rođak sa sela idem da vam prenesem kako to izgleda. Ja nemam apsolutno ništa ni sa cenom, ni sa objektom koji je tamo, ni sa šminkanjem snimka tog objekta, jer ako ja dolazim kod vas da snimim vaš objekat, ako vi nećete pomeriti staru šerpu, zašto bih ja to radio? Vidjet ćemo i te snimke, oni jesu specifični po tome što se vidi stara šerpa, nenamešten krevet i tako dalje, dakle brutalno je iskreno, ali ajde pričat ćemo o tome kasnije. Sa nama je danas Filip Danojlić, dobar dan i izvini, teško mi je da pohvatam imeno, oprostit ćete mi, Damjan Stevanović, je li tako? Damjan Stevanović, 35237 Resavica, Đula Prezent, Bebe Bebe, nalazim se 3 km od Resavice. A šta znači ovi brojevi, ovo što si nam rekao sad? To nam je poštanski broj. A izvini, dobro, onda važi. 3 km od Resavice? U podnožju brda Đula. Dobro. U kome je u Resavici hotel dobio naziv Đula. Imamo i hotel u Resavici. Radim kao rudarski tehničar, sam sa državnim ispitom, radim u rudarskoj firmi kao nadzornik provetravanja jame i bavim se poljoprivredom na maloj količini, ništa posebno, 10 ovaca, 10 košnice i... Odakle si došao na selo? Iz kog grada? Vi ste svi došli iz nekog grada? Ja sam tamo rođen, pa sam bio od 2008. do 2011. sam bio u Parizu. Dobro. U Francuskoj. Mislio sam da tamo je... Beru se pare na ovo, vidio sam najveće gadosti, najveće ludosti ovog sveta, Sodomu i Gomoru. U Parizu? Da, baš u gradu svetlosti. Pa to je grad svetlosti, grad kulture. Najveće gadosti, najveće ludosti sam ovog sveta vidio tamo, verujte mi. Na šta misliš? Nešto čega ste... Sodoma i Gomora. Sodoma i Gomora. A od života, rada, standarda? Standard je, kao sam, kad sam radio, više zarađujem ovde i bolje živim ovde nego tamo. U toga sam se vratio. Cena stana u Parizu? Cena stana u Parizu mi je bila 800 evra. A kakav je stan bio? Dvosoban. A ovde kakva ti je kuća? Kuću imam na 3 sprata. Je li ti to dedovina, očevina? Deda mi je bio francuski penzioner, radio je 40 godina konfekciju sa babom u Francuskoj. Baba mi je umrla mlada 2001. godine u 50. godini.
i onda je to sve dedi krenulo nizbrdo. Deda mi je malo problematičan. Deda problematičan? Problematičan, voli malo da popije, voli malo... Pa dobro. Neke nedozvoljene substancije. I kada je baba umrla, to je sve krenulo nizbrdo. Tako da je... Ali eto, ja poštem njega, jer živim u njegovoj kući, živim sa svojom suprugom i sa majkom i sa ocem. Je li supruga prebolela što ne živite u Parizu, nego u selu? Ne. Ja sam bio već u Resavici na selu kada sam se venčao sa njom i ona je prihvatila to. Ja imam nekad patim da je vodim tamo da ona, da vidi tu Sodomu i Gomoru, pošto ljudi dosta pričaju grad svetosti, to je Eiffelova kula, Triumfalna kapija, Šanzelize, to je sve savršeno tamo, ali uopšte nije savršeno. Ja vrlo dobro znam, bio sam tamo kao mlad, možda... Imao sam 19 godine kada sam otišao, 2008. ja sam 89. godište. Živio sam godinu dana kod tetke. Tetka mi je posle godinu dana rekla, slušaj... Snađi se. Snađi se, ja ne mogu, ja sam navikla, ona je neudata, ja sam navikla da živim sama, ja ne mogu da živim... Evo, ili da se vratiš za Srbiju, ili da ti nađem, evo, pomogla mi da mi nađe stan, baš je bilo preko putanje. 800 evra sam plaćao taj stan dvosoban, F2, tako to zovu tamo. Radio sam na građevini, batiman, tako kažu, u Francuskoj. I zarađivao sam, imao sam 70 evra, na početku sam imao 50 evra dnevnicu, pa sam dostigao do 70, do 80 evra. Radio sam i subotom, zarađivao sam 1700, 1800 evra. I od toga odmah dam na kiriju? 800 evra dam na kiriju, kad izađem u grad, znate kakav je Pariz i kakvi su grad svetlosti, ako hoćete da izađete, mogu da... A ovde kafana, jel može da se priušti? Ne idem više po kafanama, nisam iz te priče više. Dobro, Damjane, malo si me sad zbunio s tom kafanom, ne idem u kafanu, ajde, tu ćemo da stanemo, šalim se. Sa nama je Filip Danilić, povratnik, vi ste iz... Ja sam između Kanjiže i Subotice, trenutno, ako gledam. Divno, nismo imali nikoga iz tog kraja. Vi ste se vratili odakle? To teško objasniti. Ja sam rođen u Beogradu. Moje korene vučem iz okoline Ljiga, odatle su moji baba i deda. Ja sam otišao u Ameriku, živeo sam tamo, pa, jedno sigurno 3-4 godine i sve što sam zaradio, ja sam uložio u salaš koji sam kupio između Kanjiže i Subotice i nisam se pokajao, imam skoro kilometar svoje zemlje, znači ono da se šetate, da se umorite, ja koronu uopšte nisam osetio. Pre 3 godine sam pokrenuo firmu svoju, bavim se, ja sam arborista, ljudi ne znaju šta je to, to je u suštini alpinista za drveće, ajde da tako kažem, hirurg za drveće. I time se bavim i jako mi uspešno firma ide, a pored toga držim ovce, imam, pa već od oktobra ću moći baš da se živi, jer ću ući u sistem subvencija, ali imam nekih, trenutno brojno stanje sam smanjio na 17 komada, znači imao sam 25, prodao sam muške jaganjce, tako da ne kajem se, znači mislim da je... Ali napustiti Ameriku, što je ljudima cilj, životni cilj, napustiti Ameriku i vratiti se u Srbiju, pa doći u Srbiju, a ne u Beograd na vodi, nego na salaš... Gledajte ovo, ja imam američko državljanstvo. Imate i državljanstvo? Imam državljanstvo i vratio se u Srbiju. I imao sam dve prosečne američke plate. Znači, ja nisam uopšte, ljudi misle da sam siromah. Ovde imam isto, pa, dve kuće, tri stana u Beogradu. Pričam, imam i nešto i u Vrujicima, dve kuće i... Jeste oženjeni? Nisam. Posle ovoga će biti haos. Ali, neće. Zapravo, veliki je problem. Jer, kako da kažem, nije meni problem da nađem devojku, meni je problem da nađem devojku koja će bude majka. Znači, moj životni, zašto ovo sve radim? Ljudi misle, kao, zašto ti si lud, otišao sam na selo. To je jedini način da ja vidim da ja imam potpunu slobodu, da obezbedim svoj porodici sigurnost. Jer ja radim jedan od najopasnijih poslova na svetu. Ako se meni nešto desi, od poljoprivrede komotno će moći da žive. To je moj san.
I ja, jednu stvar što sam primetio, današnje devojke neće decu. Znači, čekaju da uđu neke starije godine, pa kao tad, i to je najveća prepreka. I to mislim da uništava Srbiju. Znači, ajde pričat ćemo o tome, ali za početak imamo fenomen u studiju. Čovek, američki državljanin koji se iz čista mira vratio. Imamo još jednog Filipa Matovića. Zdravo, Filipe, dobrodošao. Bolje vas našao. Odakle si ti otišao na selo? Čarter let, Beograd, Ojkovica. Iz Beograda? Tako je. Šta se to tako strašno desilo u Beogradu da pukne film? Pošto svi iz Beograda pričaju kako hoće na selo, ali nikako da preseku. Dosta njih priča, ali ništa konkretno ne radi po tom pitanju. Dosta ljudi ima neku idiličnu sliku o selu, da je to... Sedim u nekom hladu, pijem omiljeni napitak i uživam u čarima prirode, međutim, selo ume da bude jako surovo. S tim u vezi, prošle godine na porodičnoj kući koju sam renovirao za potrebe kako života i boravka, pošto se inače bavim turizmom, pa na tom porodičnom imanju imamo i tu kuću. Desio se to grad, nijotkuda, prosto vanredna situacija, niko nikad u kraju se nije ranije našao u tako sličnoj situaciji. Znači, to su neke stvari koje prosto su mnogo... Pa koja je šteta napravljena? Pa paleta crepa je otišla na krovu. Znači, prosto, iako je kuća bila renovirana, imali smo vodu u kući, par santima. No, ja imam sreću, da budem malo na televiziji, uglavnom nekim edukativnim emisijama i vezan za turizam, ali moja priča povratka na selo nije striktno povratak na dedovino, obnavljanje zapuštenog imanja i time slično, nego želim na ličnom primjeru da pokažem ljudima da ljudi koji žive na selu ne moraju nužno da se bave poljoprivrednom i stočarstvom. Neki, da kažemo, osnovni izvor delatnosti uglavnom jesu te dve grane. Međutim, evo, ja sam u turizmu, recimo imam Rileta komšiju koga ovom prilikom i pozdravljam. On je super preduzetnik, ima svoju IT kompaniju koju vodi čak tim programera iz Češke. Čovjek živi u Vojkovici u jednoj poprilično velikoj čuki, ali ima satelitski internet, znači ima agregat u slučaju da nestane struje. Znači, to su te neke pogodnosti koje nam nudi moderno društvo u 21. veku. A i da neko da se ne bavi stočarstvom i poljoprivredom, nego turizmom, je verovatno lakše i bliže ljudima koji se odluče da odu na selo. Sa nama je Aleksandra Đorđević. Dobar dan, Aleksandra, i dobrodošli. Vi ste odakle otišli na selo? Pa ja sam rođena Beograđanka, ja sam rođena ovde, odrasla sam ovde, ali evo već nekih 15 godina sam na selu. Selo je Donja Vrbava kod Gornjeg Milanovca. Ja ne bih rekla da sam povratnik na selo, ja sam, da kažem, nova u celoj toj priči, ali eto, supruga sam nagovorila da se vrati na selo. On je živeo ovde u Beogradu 10 godina, međutim, kada me prvi put odveo u Vrbavu, ja sam se zaljubila u to mesto i videla sam sebe tu. I nijednog momenta ne žalim ove što sam otišla na selo. Sa druge strane, sačekalo vas, vidim da nosite štikle i tako dalje, sačekalo vas potpuno drugačiji način života. Šta je bilo teško da se odreknete? Pa nisam morala da se odreknem. Mislim, žena može da bude žena i u gradu i na selu i da vodi računa o sebi i o svom izgledu. Ali ko će to da vidi? Kako sad? Znači, morate prođete kroz Knez Mihajlovu, pa da... Je se to promenilo sada sa nastankom Instagrama? Pa, verovatno. I ja isto mislim. Verovatno. Pa, znate kako, pošto ja se bavim pčelarstvom, tako da je meni sad štikle samo u posebnim prilikama. Uglavnom, gumene čizme i pčelarski kombinezon, to mi je sad odeća. Pa, nekako menja se, sve se menja. I kad dođe dete, i drugačije. Više neke druge stvari su prioriteti. Vi ste, sad pravim neko poređenje koje se ne tiče lično vas, ali u odnosu na žene koje rade na kasi, to su mnogo teški poslovi, posebno opterećujući za kičmu i tako dalje, koliko je vaš život kao pčelara kvalitetniji i u smislu zdravlja, radnog vremena, pa i zarade? Jeste upravo to, ta sloboda koju ja imam ne može da se poredi ni sa čim i ne bi je menjala ni za šta. Ja sama sebi organizujem radno vreme, radila sam i ja i u firmama i u prodavnicama i sve sam ja to prošla, ali ovo što sad radim ne bi više menjala ni za šta. Skoro sam baš razgovarala sa svojim kumom i on mi kaže, ta sloboda koju ti imaš,
to što možeš sebi da organizuješ radno vrijeme i posao koji radiš, to ne postoji. Ne postoji jednostavno. A pritom radim nešto što volim. Tu sam pronašla sebe, znači 100%. Tako da, eto, jednostavno negdje sam sebe našla u pčelarstvu, ali to je došlo sasvim slučajno, nevezano za odlazak na selo. Da dolazi ekipa iz Beograda da vas obiđe, nadiše se, najede? Dolaze roditelji, prijatelji, ali malo njih će da se odluči na taj korak da ode na selo. Ne znam iz kog razloga. Selo više nije kao što je nekad bilo. Ja sam slušala priče svog svekra i svekrve kako se ranije živjelo i kako se ranije radilo. Sada to nema apsolutno veze sa onim načinom života. Šta je to sada bolje? Mnogo je bolje zato što meni se na primjer svekar i svekrva bave stočarstvom. Znači, kompletna mehanizacija, oprema, zamenilo je ljudsku radnu snagu. Znači, je kompletno zamenjena. Više nema onog rada kao što se nekad radilo. Drugačije je. Nije selo više, evo, na primjer, Donja Vrbava je relativno blizu grada. Mi smo na nekih 10 km od Gornjeg Milanovca. Veliki deo ljudi je zaposlen u firmama i još plus se bavi poljoprivredom. Znači, stiže se sve i sve nam je tu blizu. Ne oskudevamo apsolutno u ničem. Bajka. Gorane, koliko se raspituju međusobno, posebno kada se priča o tome čime će se baviti, koliko se raspituju međusobno šta je to što mogu da počnu da rade? Pre emisije smo malo pričali, ljudi misle da je to stočarstvo, težak fizički rad, ali to ne mora da bude tako. Ja se apsolutno slažem sa tim i zato sam danas doveo goste koji su iz totalno različitih krajeva. Niko ne živi od poljoprivrede. Niko ne seje 20 hektara pšenice, kukuruza, suncokreta ili da ima 50 krava. Znači, ne živi od toga. Postoji mnogo grana kojim se može čovjek baviti. U svakom selu potreban je i automehaničar, i zidar, i vulkanizer, i bilo koje zanimanje. Sada ćemo da pustimo, prošli put je ispao, i ja mislim u celom tvom serijalu je ispao hit Gorštak. Ali pre nego što to uradim, pošto ja dolazim iz kraja gdje se nigde ne ide prazne ruke, ovo vam je ruža, Očeka život je iz Igrišta. Hvala Očeka život. Izvoli. Jo, hvala Očeka život. Evo sad ja imam tu jednu torbicu. Kaže, to, pošto se ne ide nigde prazne ruke, ovo je poklon od mene za vas. Hvala. Možete da otvorite. Ovo moram da pokažem. Ovo je moj omiljeni dezen i mislim da treba da bude trend ne u Srbiji, nego u Srbiji da bi bio šire. Dakle, ovo je... To su tradicionalne čarape kako su se nekad radile. Vez i pleli su te žene. To su prave tradicionalne čarape. I moja omiljena kombinacija boja. Dakle, da ste znali, ne bi moglo ovako. A majicu nemojte otvarati zbog reklame. Zbog reklame YouTube kanala Povratak na selo. A imate inače majicu kao što nosi Gorštak, ako taj prilog gledamo. Treba da vidimo. Dakle, Gorštak je prošli put u našoj emisiji napravio da ova emisija bude najgledanija u Srbiji i kasnije ima više stotine hiljada pregleda na internetu, a zašto? Dečko je iz Borče i zaista mu je pukao film i ja ću samo pokušati da, ne mogu da citiram, moram pokušati da prepričam zbog čega je otišao i šta se njemu desilo. I bit ću malo grublje jer je jedan deo iz privatnog razgovora. Shvatio je da su ljudi koji su mu šefovi loši ljudi i stručnjaci od njega. Shvatio je da ljudi koje apsolutno ne poštuje njemu određuju kada će da ustane, kada će da legne, koliko će da radi i da za to oni sami procenjuju koliko će njemu para da daju. I onda je shvatio da je lud. Tako nekako je i sam rekao. Zašto bi trpeo nekoga za koga nije kritikovao ni jednog šefa posebno? Uopšteno je rekao da su najčešće šefovi budale i da to što se njemu strašno spava ili mu nije dobro, najčešće bude novčano kažnjen i da ne želi da bude ničiji rob. I on je spakovao svoje stvari u Borči i vratio se u selu svoga dede. Živi sam u celom selu i povremeno je odlazio u grad da popije kafu i kad je shvatio da mu i kad popije kafu smeta što se ovi svađaju, prolazi auto, ovi pričaju, onda je shvatio da više zaista u gradovima nema šta da traže, pa ni tu kafu da popije i sada je jedan slobodan i srećan čovjek. Ovo je prvi prilog o Gorštaku koji se vratio iz Borče, u stvari otišao iz Borče na svoju dedovinu. Prošlo je 2,5 mjeseca od snimanja
emisije sa tobom. Mnogo ljudi je saznalo za tebe, dosta novinskih članaka je napisano takođe. Dolazeći sada kod tebe, put je u još gorem stanju nego tada. Pa jeste, Gorane, još gorem stanju, evo pada ova kiša danima i video si sve šta da ti pričam. Da li ti se javljao neko iz opštine da nešto uradi povodom tog puta? Niko mi se nije javio ništa da uradi povodom tog puta. Dobio sam neke informacije od nekih ljudi koji su čuli za situaciju i koji su poželjeli da pomognu za izradu puta. Odgovor je bio da je budžet Kuršumlije najmanji u našoj državi i s obzirom na to da se nešto baš i ne nadam tome. Postao si prepoznatljiv na ulici po svojoj zdravoj priči. Ima li nekih anegdota? Uf, pa ima anegdota, Gorane, od kad si ti bio, dešavaju mi se stvari, kao na primer, bio sam dole u Kuršumliji, kupovao sam neke stvari i zaustavio se auto na sred ulice. Ja pogledam, reko, šta je ovo, da nije se ovo neko naljutio na mene, kad ono izlazi čovjek, širi ruke, kaže, šatra, reko, šatra, jer mogu ja, brate, tebe da zagrlim jedan put, i čovjek me izgrli i tako reče mi da podržava moju priču, baš se oduševio. A da li možeš da ispričaš događaj iz Beča, a ja se ovim putem javno zahvaljujem u svoje ime gospodinu Erdalu, kojeg ne poznajem. Gospodin Erdal je jedan fini mladi gospodin iz Beča. Ja sam igrom slučaja išao u Beč da pomognem bratu da se skući, da doteramo krevete, neki nameštaj i tako dalje. Imao sam problem da nađem kombi. I za divno čudo pojavio se čovjek, gospodin Erdal je jedan divni bosanac iz Bosne, koji mi je čovjek bukvalno dao ključeve od kombija nakon što je gledao videoklip naš prvi koji smo snimali, rekao je, brate, evo ti kombi, služi se, koristi, vrati mi kombi kad ti treba. Tako da sam imao nevjerovatno iskustvo, čovjek koji me ne poznaje mi je bukvalno dao ključeve u ruki i rekao, posluži se, druže. Hvala mu još jednom. Hvala mu, brate. Da li se neko doselio u šatru i da nemaš neke nove komšije? Pa priča se da se doselio jedan novi stanovnik, kažu da ima neka mečka u blizini, pa ako se ona ne bude nastanila ovde kod mene, onda nemam komšija, ako da, onda imam novi komšiluk. Još uvek si sam, nisi me sad čekao u društvu žene? Nisam, Gorane, nažalost, i dalje sam sam. Puno pozitivnih reakcija, javljaju se žene, ali i dalje sam sam. Ja pokušam da oženim tebe, a i sam sam neoženjen. I ja ću ovom prilikom reći pred kamerama da sam ja rekao, pošto za mene niko ne bi ni saznao da ti nisi došao, Gorane, da nisi snimio onu priču, ja sam rekao, kad se ja budem oženio, to će sigurno biti zato što je devojka gledala videoklip koji si ti snimao, tako ću ja tebe dokumim, evo javno kažem pred kamerama to. E, hvala ti na tom. Imaš li neku poruku za kraj, za moje gledalce, da ne dužimo previše ovaj video, da ne prepričavamo priču koju smo pričali, ima li neka poruka? Pa, moja poruka bi bila da mislim da je svima već jasnije kakva nam vremena dolaze, ljudi to osjećaju intuitivno, a jasno je i kad samo racionalno pogledamo. Ja bih rekao samo, idite na svoje dedovine, pokosite samo dvorište, pa sedite, pa pogledajte, pa uživajte u svom radu. Ne znam koliko ljudi ima tu šansu da u svom radu može svaki dan da vidi na kraju rezultat svog rada, ima raznih poslova, ali eto, to bi bila moja poruka. Idite ljudi na svoje dedovine, pokusite dvorište samo, pa sedite, pa vidite kako se osjećate tu. Meni se usijao telefon posle ove emisije, ja sam pomislila ove će naredne 3 mjeseca 4 puta da se ženi. Međutim, mnogi ljudi, ne samo iz ovih emisija, kažu da je to teško, skoro pa nemoguće. Dajte, ili ima neku ideju kako to da popravimo, da rešimo? A ja sam mislila da će društvene mreže da bude tako komunicirate, lakše je. Šta je problem? Neće u selo. Ja sam pokušao da rešim taj problem kao što sam i obećao u prošloj emisiji. Napravio sam u svojoj toj grupi, napravio sam chat za upoznavanje. Tu je krenulo vređanje, omalovažavanje, vulgarnosti i do toga je došlo da sam morao da ugasim to. Jer neko treba 24 sata da glumi dežurnog policajca i da vaspitava ljude od 40-50 godina. Pa ko je gori, muškarci, žene, ko pravi problem? Pa ja mislim da je tu, da su ravne časti. Jesu se javljale žene iz gradova koje bi htjele da odu na selo, jer bar tu ima nekih naznaka dobre volje? Pa ima ih, ali je problema što kad 5 ljudi uradi nešto loše,
onda se to generalizuje. Da je cijela ta grupa, da su sve tamo neki loši ljudi. Opasno. Niko ne gleda na pojedinca, nego gleda na grupno. Filipe, dakle, kod tebe, ne mogu da verujem, dakle, svi pričaju... Ti. delimo problem sa Gorštakom. Ja sam mislila će on 7 puta da se ožarim do sada. Dakle, jesu zainteresovane, kažeš da nije problem da hoće da dođu na selo, da je problem što ne žele da budu majke odmah, nego čekaju neke pozne godine. Tako je. Da li si imao taj problem u Americi, u Beogradu, bilo gde si živeo, ili si taj problem prepoznao tek kada si otišao na selo? Pa to više kad sam otišao na selo. Znači, to tek kad sam otišao na selo sam iskusio taj... Je li probala neka devojka, je li dolazila da vidi, pošto je salaš specifičan način života, ipak je usamljenički? Jeste. Pa, meni je 20 minuta do Subotice. Tako, nije toliko... Nisam zabačen, ja sam baš razmišljao o svemu kad sam uzimao. Ja bi najpre tamo u okolini Ivanovaca, gde su moji, ja sam tu razmišljao, ali... Nisam mogao da nađem ništa što je meni pasalo, a ja sam teo da imam jedno veliko imanje, onaj kao ranč u Americi, da imam znači svoje ogromno imanje, da pritom, meni ne smeta da odem u neku planinu, nego razmišljam se zbog dece, možda hoću da im dam priliku da bude blizu grada, to je jedini razlog. Zbog škole, doma zdravlja? Škola, ne znam da bi svoju decu slao u školu, zašto moje lično... Ti si treći u ovoj emisiji na ovu temu koji to kaže. Jel? Da. Pa, to ja jednostavno smatram da škole nisu, i to vam jedan pričao neko koji je išao i u osnovnu, i srednju, i fakultet, nekako doživljavam škole kao institucije ne obrazovanja, već indoktrinacije. To je moje neko lično mišljenje. Ako pogledate da u školi najpre propuše, počnu da piju, počnu da se drogiraju, steknu neke najgore navike, da kažemo, u ranim, i to ih košta, recimo, cigare, recimo, veličine jednog stana kroz život, možda i više. Sad nije da kritikujem pušača, ali... Ne, uzeli smo kao primer. Ali kao primer. Najčešće škola odvaja decu od roditelja. I onda kad deca dođu kući, dobiju domaći, dobiju neki zadatak, nemaju ni vremena da se vaspitaju naročito ako oba roditelja radi. Tako, moje neko razmišljanje kako ću ja, naravno ja sad maksimalno dajem na firmu da što pre steknem, što više da, jer meni salaš je nerenoviran. Znači da se meni dalje tamo nemalterisan, prozori duvaju. Ima da se radi. Ima da se radi, evo već, ja cenim čim moj drug Mario, jedan koji je možda jedan od najboljih majstora u Srbiji, nađe slobodno vreme, ja sam odvojio pare, radim jednu veliko prvu etapu renoviranja, znači bit će baš... Pa zar te nije to opredelilo da se vratiš u Beograd, imaš stanove tu ili ajde da ne kažem Amerika? Ali gde bi, ja želim kad sam rekao decu, ja nisam rekao ko, ja bi najviše volao 7. Ma nije valjda. Znači, ja mnogo volim decu. Pa izumiramo, kako ćemo vratiti u Kosovo ako... I o tome brineš. Ali... Kao američki državljanin. Ja sam srpski državljanin, prvenstveno. Ali dobro, i američki. Pa dobro, i američki, ali razmišljam se... Misliš ti državljanstvo. Ali razmišljam se... Prazna sela. Izumire nam nacija. Samo gledajte te broju populacije. Znači, mi moramo da se rađamo. Moramo da proizvodimo decu. Mislim da proizvodimo, da rađamo. Od tebe 7. Pa ja bi volao toliko. Ajde da vidimo. Sad, tu nastaje, kažem, problem. Današnje devojke, koliko ja sam imao priliku da upoznam, i to skorašnji problem, znači nisam se susretao sa time dok nisam otišao na selo, primećam da jure, recimo, roditelji, završi dete fakultet, završi fakultet. I onda kad završi fakultet, pa nisam ja studirala 5 ili 6 godina da bi sedala kući i rađala njive, nego hoću da izgradim karijeru. Evo, ja imam 34 godine. Ja za svojih 34 godine sam napravio čuda. Znači, napravio sam salaš, do par godina nisam imao salaš, imam firmu. Znači, ja sam nadprosečno i ja gledam da sam žensko, ja bi već 34 godine... Frk. Frka, velika frka. Dok, recimo, da je žena isto toliko sposobna i da stvori isto što i ja stvaram, već, razumete, biološki sat,
Jeste, za sedmoro dece i tekako. Da, upravo o tome govorim. Tako, mislim da je to problem. Jurimo tako karijere, jurimo, mešamo recimo sigurnost i luksus. To je jedan veliki, isto jedan veliki problem koji primećujem. Znaš, šta je sigurnost? Sigurnost je da su računi plaćeni, da imam krov nad glavom, da mogu da pojedem i popijem šta hoću i da imam neke pare u rezervi za ne daj Bože. To je sigurnost. A danas devojke hoće da imaju BMW, Mercedes, hoće da idu ta putovanja Dubaj, Pariz, London, gde već, i tu protrče svoju mladost, naviknu se na to što je problem i onda je jako teško da se odviknu od toga. A treba čovjek da se odvikne od toga da bi... Teško, Filip. Jako teško. Jako teško. Ajde pitamo i drugog Filipa. Turizam, znači, to je ipak luksuzna grana, umiven posao, nije stočarstvo, nije poljoprivreda. Međutim, tvoja devojka je iz Beograda i hoće na selo. Kako? Objasni momcima koji sad čekaju šta si radio, gde si tražio, pomozi ljudima. Sličan se sličnom raduje. Aha. To se meni desilo. Ona je isto iz Beograda? Beograđanka, da, rođena. Ja nisam rođeni Beograđanin, ja sam Šumadinac rodom, ali sam od studija, pa narednih 8 godina života, proveo u Beogradu. Praktično, da kažem, period edukacije i sazrevanja. Ali jedno je sigurno da, kao što sam rekao, sličan sličnom raduje, ili kako zračiš, tako privlačiš. Dakle, ne mogu ja, recimo, koji volim kampovanje i planinarenje od malih nogu, da stupim u društvo sa nekim ko voli da se vozi u luksuznim automobilima, da posećuje egzotične destinacije i tome slično. Znači, prosto, neko ko meni paše je, konkretno pričam za sebe, neko ko je prirodnjak, neko koga će kafa na, ili čaj na onom najjednostavnijem plinskom rešovu sa nekim pogledom na brda i doline obradovati više nego... Ne znam, pa, produženi... Pa postoji takva devojka? Da, da, moja devojka je takva. Pa kad ćeš da je ženiš? Ne smo da biti, da, da, nećemo ali vidiš tome, da sada... ali da, idemo ka tome, definitivno. Ali vidiš da te osuđuju sad svi ovi, njima bi svanulo da nađe neko sličan. Pa ćeš reći. Damjane, šta je to što te otiralo konkretno iz Pariza? Rekao si da je Sodoma i Gomora, to je opšte mesto. Šta je to, koji je trenutak bio u kom ti je preselo i rekao vraćam se ja u Srbiju? Recimo u odnosu na društvo i na način provoda. Evo da prvo da se zahvalim Goranu što mi je dao ovaj poklon. Pa jednostavno nisam želeo da se budim u 4:30 ujutru da bih u 8 sati stigao na posao. Da bih radio do 5, uvek se to produži do 6, 6:30 i da bi do 9:30, 10:00 stigao kući i nemam vremena za ništa. Imam vreme da izađem subotom uveče i potrošim ogromnu količinu novca. Evo da mi ispričam jednu anegdotu. Ja i jedan Rumun, bili smo mladi, imali smo 20 godina, išli smo u Moulin Rouge, znate sigurno gde je to. I sad mi, pošto nam tamo isplaćuju čekove, meni je tetka menjala čekove, a on pošto je radio kod ujke, njemu je ujka dao pari. Mi smo imali po 800.000 evra u džepu. I sad mi izvadimo tamo pare i sad mi kao projemo pare, mi se pravimo mangupi, djab, djab, djab. I neki Arapin nas snimi i kaže, momci, pokazuje nam neke slike tamo kao u filmu, ulaz 20 evra. To je, da sad, to smijem da kažem na televiziji Striptease Bar, to sam se vidio samo na filmu. Dobro, ali ne je bilo kakav Moulin Rouge, je najpoznatiji Striptease Bar u svetu. Ali nije bio Moulin Rouge, to je bio neki drugi Striptease Bar, ali je stvarno bio kao u filmu. Mi smo tamo ušli, ulaz 20 evra. I mi sve onako gledamo izbezumljeni, kao nikad to u životu nismo videli. Kad smo trebali kao, ajde, plaćamo koktele, sve ono, kad je stigao račun, mi smo trebali 1.500 evra da platimo. 1.500 evra? Da. I onda, sreća što smo imali pare da to platimo. I onda je nastala ona priča, ulaz 20 evra, a izlaz 1.500 evra. 1.500 evra zarađenih na građevini. Pa uhvatili nas... Pa lepa škola. Mi smo išli, nismo znali, mladi smo bili i lik nas namazan Arapin. Nije ti se ponovilo. Nije nam se ponovilo. Pa o tome ti. Hvala Bogu da sam imao tetku koja mi je posle pozajmila neku paru da preživim. Inače bilo bi u kaosu. Da nije bilo tetke da ti pomogne da preživiš, šta znači biti sam u inostranstvu? Desilo mi se jedan put da sam morao da ukradem. Ukradao sam giros. Evo da mi ispričam i tu priču. Ispao mi ključ od stana,
na građevinu, obezbeđenje sekurite nije teo tamo da mi pusti da se vrati tamo. Posto jer ja sam radio na crno, ja sam imao vizu samo 15 dana, ne znam sad da li sam imao da pričam. Opstao sam 3 godine, imao sam lažan slovenački pasoš. Ako dođe policija da... Pa učuti više, ajde priči za ja ću to da pričam da je sve bilo, da je sve to laž. I izgubio sam ključ. I nisam imao novca. I onda sam tako tumarao gradom, nisam znao šta da radim. Ni druga, ni kuma, ni... Svako kog zovem, niko se ne javlja, to je bila subota, svi su u haosu. Nije kao ovde, uvek neko skoči da pomogne. Zovem šefa, ne javlja se, zovem drugare, kolege, ne javljaju se. Svi su jedva čekaju da odu, da legnu, da spavaju i da... I ja nisam znao šta da radim. Ulazim u jedan arapski... kako sad da kažem, restoran, kiosk brze hrane i sad ono, stoji neka devojka koja prodaje taj giros, ja naručim giros i kako ona stavlja onako u kutiji onoj žuti, žutoj sve sa prilogom, ja kao vadim, simuliram da vadim pare iz džepa i džapim taj giros i trčao sam, ja mislim da sam trčao, nikad u životu toliko nisam trčao, razumeš da sam došao... Da si jurio nek? Ne. Okretao sam se, niko mi nije jurio, došao sam do jednog parka, pojao sam to, bio sam mrtav gladan. Šta se desio? Evo, to ću da pričam i pričam, mislim, to ću da pričam i deci, i unucima, i praunucima, i svima. Nekoliko meseci kasnije, ja sam potpuno i zaboravio na to, vozim se autobusom i staje autobus na semafor. I ja gledam i vidim baš taj lokal. Gde sam to uradio. Dobro. I ja izlađem na sledećoj stranici, vratim se, uđem i kažem, giros je tad bio 5,5 evra. I kažem, može jedan giros? Oni kažu, može. I ja sam stavio samo onako 5,5 evra i izašao sam. Oni kao, pa te... Kažem, no, savabijan. Tako da sam... Opre savest. Dobro. Što bih želeo da kažem, ja sam grešnik, verovatno ću grešiti ponovo, ali stalno molim Boga da mi oprosti stvari koje ne razumem. Vidi, ovo je mala stvar, dolaze ovde mnogo veći grešnici pa se niko nije pokajao. Pre nego što odemo na jednu pauzu od 5 minuta, htela sam da pitam vas, Aleksandre, kad ste odlazili na selo i rekli, ja kao rođena Beograđanka odo tamo, ko vam je rekao, ko vas je u stvari tačnije sve pitao, pa da li si normalno? Pa prvo mama. Prvo mama, dobro. Prvo mama. Drugarice? Pa bile su onako u šoku, jer ja nisam prvo uopšte bila tip čovek za selo, mislim, to prvo. Međutim, znate kako, kad imate pored sebe pravu osobu, nije bitno gde je čovek. Ja pored sebe imam sjajnog čoveka na kog mogu da se oslanim u svakom momentu i da li smo na selu, da li smo u gradu, potpuno je nebitno. Koliko ste dugo zajedno? 15 godina. 15 godina. Evo ovako, imamo čoveka koji se vratio iz Pariza da bi radio u rudniku i živeo na selu, čoveka sa američkim državljanstvom koji neće da mrdne sa salaša, čoveka koji je našao devojku koja će rođenu Beograđanku, koja uživa u prirodi i čaju sa rešoa i ženi koja hvali svog muža posle 15 godina braka. Tako da ja mislim neobičniju ekipu, jedan nadrealnu ekipu je samo Goran sa profila Povratak na selo mogao da sastavi i prošli put je bila nadrealna ekipa, beskreno ti hvala. Koliko nam para treba da bi se vratili na zemlju i to u varijanti da imamo nešto svoje, neku dedovinu i u varijanti da nešto treba da kupimo. O vrednostima svih tih kuća koje se tamo nalaze, ne samo kuće, ne samo nekretnina nego i kuće. Koliko para treba za nekoga ko nema ništa na selu, ali ima ideju da se bavi nečim, pa makar IT-em od kuće, da povuče crtu, da povuče nogu i da krene? Sve je to relativna stvar. Gde će i šta će naći, šta želi. A mnogo su se i menjale cene, posebno posle korone. Tako je, apsolutno. Puno njih traži za 10.000 eura, to što država daje sad tih 10.000 eura, ja bar nisam našao ništa za 10.000 eura, osim golog placa ili ti njive na koje može nešto da se pravi. Koja je realna cifra s kojoj može da se računa? Od 25, 35 do 50, 70,
Čak su me zvali da idem da snimam kuće od 100.000 eura. Ima i toga? Jeste. Kuće koje su sa... koje imaju pogled i ljudi smatraju da to vredi 100.000 eura. Pa dobro, ili imaju bazen, dva salona, ne znam, krov od solarnih panela, šta je to 100.000? Pa oni su procenili zato što jako puno ljudi me gleda iz inostranstva i očekujući da oni tamo ne znaju koliko košta jedan euro, vrednost jednog eura, da ajde sad da probamo da tim ljudima koji dolaze od preko, da njima prodamo to za tih 100.000 eura. Da su prodali? Pa naravno da nisu prodali. I na moje pitanje zašto je, odgovor je prost. Pa to je moje, mogu da tražim i milion. Sa apsolutnim pravom, naravno, to je vaš, vi možete tražiti milion, ali u stvari vi niste prodavci. Pa je li to ona priča o nam dedi što je prodavao Juga, a da ga nikad ne proda? Ne znam tu priču, ali to u principu to je ta priča. To je ta priča. Pogledat ćemo sada prilog imanje sa kućom na prodaju. Dakle, Goranov YouTube kanal sadrži te snimke i stvarno su brutalno realni. Ovo su realni prikazi i moram da vam kažem, Goran namerno radi u lošije godišnje doba, zato što tvrdi da je prikaz na proleće i na leto sela nerealan i da ako čovek hoće da se odluči da žive na selu, treba da ode na jesen ili na zimu da bi shvatio onaj najgori deo godine i tog života. Ajmo da pogledamo imanje sa kućom na prodaju. Dolazeći iz pravca naplatne rampe, idete asfaltom i nailazite na prvu kuću sa dvorištem koja je inače za adaptaciju. Dalje u dvorištu se nalazi još jedna kuća u kojoj se živi. Imanje se sastoji od vajata, sušare, štale, garaže za dva auta, 50 ari u komadu oko kuće, voćnjak 20 ari i njiva oko 60 ari udaljena 500 metara od kuće. Ova je kuća za adaptaciju. Kao što vidite, materijal je kupljen, sve je spremno, samo treba, dogovoreno je i sa majstorom, samo treba se plati 600 eura za ruke majstora i da se zameni taj krov. I kasnije da se sređuje dalje dole. Ogromno prostrano dvorište. Jedna jako bitna stavka na imanju je bunar. Evo ga bunar. Vlasnik kaže da nikad ne presušuje i da je ogromne zapremine. Po rečima vlasnika, kapacitet je uvek oko 20.000 litara vode svakog trenutka u bunaru. Na imanju ima još jedan bunar koji inače, evo ga tu, na samom kraju imanja, koji služi za navodnjavanje bašte. I pogled kuće sa zadnje strane. To što vidite od blokova, to je garaža za dva auta, mogu da se parkiraju. I to je garaža koja će da se isprazni, da se očisti i da može se parkirati auto. Stara porušena štala od kamena, možda bi neko mogao i da napravi nešto od toga. Tu je štala, svinjac, kokošinjac, dole je bila bašta. Ovaj prvi objekat do mene je sušara, vajat, tamo je, ima furuna za pečenje hleba, pa vas vodim dalje. I manje, plac se prostire od ovog drveta, ovde pored ograde, pored ovog drugog drveta i gore iznad je plac. A iza mene je komšija, tako da postoji
komšija je iza, baš je, tu su kuće pored kuće, dvorište pored dvorišta. Komšija, dakle, to je nešto što Gorštak nema jer je tako želeo. Koliko je bitno birati i komšiju kada se seliš na selo? To je jako bitno. Prvi komšija vam je važniji nego brat, rođak, otac, majka. On je tu ko može da vam pomogne, a i da vam zagorča život. I toga je koliko? Pola-pola? Pa većina je tih koji zagorčavaju jedni drugima živote po sudu. Treba samo otići do nekog suda i vidjeti tih parnica oko pola metra, ograde, da. Prošla svinja kroz njivu, krava ili tako neke, za neke glupe stvari. Nekada su čak i glave padale za 20 cm vrzine korova. I sada je ostalo tako? Pa nije, pošto nema stanovništva u selu, sad je ostala samo vrzina. Kada odu da pogledaju imanje, koliko su svesni toga da moraju da se upoznaju i posede ih, popričaju i da vide kakav je komšija? Pa to već ne znam, ja ne odlazim sa tim ljudima. Ja sam, opet ponavljam, ja sam vaš rođak sa sela koji odlazi za vas da pogleda i snimi to imanje. Pa po ovoj priči Goranja ne bi trebali ni da pričamo. Samo još jednu stvar, ako nije problem, da kažem. Pošto kreće na svaki video, imaju zamjerku. Ova kuća treba da se ruši, ova je super, ova nije. Ja bih baš voleo da odem u njihove kuće, da vidim kakve su kuće tih ljudi koji komentarišu. Ja ću sigurno naći tamo 10 zamjerki, ali to ne piše javno. I još jedna stvar... Možda pokušavaju samo da spuste cenu. I zamjeravaju mi, zato što pišem latinicom, da nisam Srbin ili... Srpstvo se ne brani pisanjem ćirilice ili latinice, već delima. Životom na selu. Pokažite vaša dela, uradite nešto, a kako ste pisali, da li ste pisali? Moja baba je bila nepismena, nije znala ni ćirilicu ni latinicu, ali ostavila neki trag iza sebe, samim tim što je mene odgajala. Damljene, ti si imao, potpuno si upravo, ti si imao tu sreću da naslediš kuću. Koja je vrijednost tog imanja? Jesi nasledio kuću koja treba da se radi, popravlja? Ne, bila je potpuno sređena kuća sa bazenom. Stvarno? Da, deda je baš bio konfekciju radio i baš... A gdje žive, u Parizu ili u selu? U Parizu, tačno u Parizu. A zašto je onda zidao toliko u selu? Pa takvi su bili, oni uvijek žive u inostranstvu i grade... Ulažu kući. Ulažu u kući, napravio kuću od 3 sprata sa bazenom, imam 2 hektara u livadi i 2 hektara u šumi oko kuće i plus što imamo nekoliko hektara van... Samog imanja, jel? Van samog imanja, da. Ko živi sve u te kući? Ja, moja žena, majka i otac. Vaš četvoro na tolike, na 3 sprata. Da. Pa se srećete vi. Ja i žena živimo na gornjem spratu, majka i otac živaju na donjem spratu, a treći sprat želim da sredim, da bih mogao da, evo sad preko Filipa, da dovodimo neke ljude kao turiste, imaju dosta lokaliteta tamo da obilaze. Evo ovim pozdravom bih da pozdravim Stefana Rasto i Balkaton, oni vole prirodu, možda da dođu kod nas, da probaju našu dobru jagnjetinu i to bi bilo super, ne samo oni, nego bilo... I nudiš im smešta i bazen. I nudim im smešta i bazen. Da se nauživaju. Da se nauživaju, da. Je li ima neka lokalna kafana s tom jagnjetinom? Blizu nema, ali imam ja jagnjetinu. A ima, znači ceo, pumpancija. Moja jagnjetina je najbolja, proste, znači to radimo ja, moja žena, moja majka i otac, to je čisto 100% prirodno. Svaka čast, onda ima sa čim da se poopće. Rekao si da si hteo, da nisi odmah gađao taj salaš pored Subotice. Na šta si nailazio, koliko para su tražili, a kako si prošao kad si izabrao? Uf. Teška priča, a? Ja sam 2 godine tražio salaš. 2 godine? Pa možda godinu i po tako. Možda godinu i po. Odmah kad si se vratio iz Amerike? Od kako sam se vratio iz Amerike, Srbiju sam prošao i uzdužo i popreko. I gledao sam, znači nisam se skidao sa kupujem, prodajem, tamo ima ona sekcija seoska domaćinstva. Nisam se skidao sa toga, znači proveravao sam na svaka 3-4 sata. Znači non stop, pre nego što legnem, prvo stvar što ustanem ja pogledam ovaj... Da nema nešto novo. Jel, sve što izađe. Sve što da valja, odmah nestane. Ja sam nailazio, tada sam bio u vezi,
Ja rekao, ajde da pogledamo, moja tadašnja devojka nije ni mogla, nešto, zato što je radila. Posle dva dana rekao, mogu da pobiđam, kaže, prodam. Znači, ako valja nešto... Isti dan. Isti dan, tako sam ja. Ja sam kupio, moj salaš nije bilo dva dana u oglasu. Nije dva dana, ja sam već prvi dan zvao, drugi dan sam došao i kad sam rekao, kupujem, da ostavio kaparu i uzeo sam. Koliko si, kako si dobro prošao u smislu, koliko si para dao za kakvu kuću, a koliko tek treba para da se uloži? Ne mogu kažem baš tačno cifre, jer sam zbog poštovanja, ali sam platio sve što sam maltene imao, što sam donio iz Amerike. Toliko ću reći. Znači, skoro sve. Ostalo mi $2000 u džepu. I ta kuća, ja sam najviše kupio to zbog placa, zbog imanja, zato što je u jednom komadu. Srbija je centralna, prepuna tih starih kuća koje su 20 ari tamo, 30 ari na 500 metara, jedan od mojih uslova jeste bilo da bude u komadu barem 4 hektara, 3 hektara minimum, ja sam prošao više, duplo više. Tako da, ja imam ogromno imanje i meni je to pravi ranč, ono što Amerikanci zamišljaju kada dođeš, ogromno. E sad, kuća okej je, za život je, stvarno, estetski nije samo unutra, ali to će se rešiti ove godine, i to za koji mesec. Možda i ovog meseca, nemam pojma. Čim se oslobodi majstor vremena, sredit će, uglavnom odvojio sam budžet za to. Ali, ja sad ulažem negde oko 600-700 hiljada u renoviranje kuće, tako od prilike. Ali, da se nađe dobra kuća, da valja, jako je teško. Baš je teško i svi koji gledaju da nađu... A sad, možeš da objasniš našim gledalcima šta je isplativije, tvoja firma koja nema veze sa poljoprivrednom i životom na selu, ili si iskoristio tu zemlju pa imaš neke zasade, životinje, da li imaš... Imam ovce. Ovce? Da, držim ovce i vidi kako ih čuvam. Ja sam ogradio 4 hektara, sam ogradio električnim pastirom. Ja imam manje od 5 minuta posla oko ovaca, znači manje od 5 minuta ujutru, samo im sipam vodu, eventualno im položim slamu, mada i vrše nuždu pretežno u svojim pašnjacima, i ja sam ispresecao svoje pašnjake, i onda 2 meseca su u jednom delu, dok ne opustoše, prebacim u drugi, i tako kad napravim krug, regeneriše se i samo kružim. Ja ove godine nisam u svojim ovcama spremio zimnicu. Nisam mogao da nađem čovjeka da mi pokosi i to se sve nekako iskomplikovalo sa firmom. Međutim, zima nije bila toliko ni jaka. Oni su cele zime pasle napolje. Pasle, znači zimi, ova sjenica... Krenulo ti. Da. Znači, ako gledamo, definitivno mi firma mnogo više zarađuje. Ali ja radim jedan od najrizičnijih poslova na svetu. Znači, Ajde objasni našim gledalcima šta je posao konkretno. Pa ja sam arborista, to je, kako vam kažem, alpinista za drveće. Rešavam najsloženije situacije kada drvo je, recimo, između zgrada, između grobova, recimo, radio sam između nekih raznih objekata. Znači, rešavam ono što država ne može. Recimo, gradsko zelenilo u Zrenjaninu me redovno angažuje da rešavam njihove neke najsloženije situacije koje ne može niko. I to sam inače, za to sam se školuo u Americi, tako da izvukao sam i dobre stvari, i tu oprema je jezivo skupa, i da vam ne pričam, ali uglavnom nešto što ne može niko reši za u mene. Evo sad smo nabavili mašinu za drobljenje panjeva, tako da u dvorištu mogu da dođem i da nestane drvo, znači samo ostane piljevina i... I od panje i od korena? Ništa, znači možda par grančica i piljevina će ostati, kao da drvo nikad nije bilo tu. I koren, što je često problem za kuće? Da, sve ode, e sad korenje koje je skroz tamo, to ne mogu, ali onda da je bilo drvo, ako je... Znači... Sjajno, toliko neobično, sigurno sam da verovatno držiš monopol u tome čime se baviš. Da, ali ima, da ne grešim dušu, ima firmi koji rade još troje, četvoro ukupno sa mnom. Za celu Srbiju? Za celu Srbiju, koji mogu da kažem da rade dobro. Znači, ne grešim dušu, sam jedini,
ali ja se trudim da budem najbolji, neću kažem da sam najbolji, zato što jako je to teško, ali stvarno trudim se ono... Ajde, reći ću ja da si najbolji gost. Filipe, ulaganja, dedovina ili kupovina, koliko je koštalo da se, da se ode na selo? Kažu da se dedovina ne prodaje, ja jesam zagovornik toga. Međutim, eto, imamo gro primjera gde dedovina, baba, šta god, od naših predaka što je ostalo, što je jako lošem stanju, praktično ruinirano. S te, da kažem, humane strane, može čak i bolje prodati nekome ko bi živeo to i oživeo uopšte i ceo porodično imanje i taj kraj i komšiluk i šta god. Ja lično sam došao na navr dedovinu. Za oni koji ne znaju šta je to, znači to je posle Čukunde, da je sledeće koleno. Tako da, hoću reći, moji su starosedejaci u tom kraju. Imam sreću da su nam sve te parcele, iako su poivičene i razdvojene, ali su ipak u komadu, znači jedna pored druge su. Imamo nekako oko 4 hektara. I ispod porodičnog imanja imamo tu šumu i šumski put koji vodi dalje do jezera. Ali, to je stvoreno za turizam. Da, za ali turizam uložiti... je, međutim, sam krajolik zapadne Srbije je poprilično strm. Tako da ja sam pored start-upa, odnosno ulaganja za biznis u turizam, konkretno ima zadatak da obavim i dedovinu, jer praktično na tom našem porodičnom imanju imamo logično i porodičnu kuću. Njoj je pradeda živeo do kasne bolesti, do 95. Mi smo obično išli do seoske litije jednom, dva put godišnje. To, onda kad sam ja postao mladić, položio vožnju i tome slično, išli smo sa društvom možda dva, tri puta godišnje, ali naravno zbog loših uslova kući. Prosto to se zadržavalo na neka, da kažem, dva, tri dana produženog vikenda. Prosto nismo imali uslova da ostanemo duže. Da praktično, kažem, pored tog troška ulaganja u start-up, morao sam odvojiti budžet, pošto sam ekonomista po struci, morao sam odvojiti procenat budžeta za renoviranje puta, vodne infrastrukture, struje, menjanje bandera. Čekajte, zar to nije nadležnost opštine? Tako bi trebalo biti. Pa niste mogli da tražite, da čekate, da šta je bio problem u opštini? Pa ja nisam navikao baš u životu da tražim. Ali ovo nije vaše. Ja obično pitam jednom i to je to. Pitali ste jednom. Ako se ništa ne desi, uzimam stvar u svoje ruke i nalazim alternativu. Ja ću samo za jedan sekund, stigao nam je pre jedno pola sata, otprilike snimak za Goraštaka i onaj snimak, prilog koji ste videli ukoliko je lošem i sada još lošijem stanju taj put. Ovo je najsvežiji snimak šta se desilo sa putem u selu gde živi naš Goraštak. Šatra. Je li tako? Tako je. Jeste. Ajmo da vidimo ovaj snimak. Ovo je put. He, baš to. Selo se zove Šatra, opštinari, znate šta vam je činiti i nemojte misliti da nećemo pratiti. Aleksandra, ovaj čovek je iz svog džepa i start-upa platio i banderu i struju i put. Ja bih trebala sad kažem da smo ponosni na njega, u stvari osjećam težak stid zbog opštinara. Mene je sramota, ne znam. Aleksandar, seoski način života nosi sa sobom nešto što je danas par excellence nedopustivo, život u zajednici. To je primitivno, to je, i bez obzira koliko smo kroz ovu emisiju pričali da najbogatiji ljudi sveta, mahom Jevreji, uglavnom u Americi, žive u zajednici jer je svrha života da najstariji gaje najmlađe, da bi srednji mogli da rade i to je luksuz. Jeste pristali na taj način života, je li ima zajednice i kako to funkcioniše? Jesam, da, kod mene je priča malo drugačija nego kod njih. Mi smo došli na porodično gazdinstvo kod svekra i svekrve i mi živimo u zajednici danas. Sve je stvar dogovora, stvar ustupaka, stvar saradnje. Samo eto, vremenom smo malo proširili, dokupili, sredili, pošto nas sad ima više. Sve je stvar dogovora. Može da se postigne sve samo ako ljudi... Dobro, vi kao rođena Beograđanka ne bi pretrebali pristanete na to. Evo, čuli ste i Filipa.
počinjete da rađate tek posle karijere. Ne odlazite na selo, nego u još veći grad, pomogućstvo u inostranstvo i život u zajednici, Bož sačuvaj, ni pod razno. Pa ne, zašto da ne? Mislim, kod mene je to drugačija situacija. Imam jednu ćerku, relativno skoro sam počela da gradim to neko svoje ime u svetu pčelarstva. Znači, sve to ide jedno sa drugim. Znači, može da se postigne sve, samo da se čovjek dobro organizuje. Sad kad imate ćerku, jel imate u sebi želju da ostane zauvek sa vama i da gajite unučiće u zajednici? Ne znam, iskreno to pitanje ne znam, još je mala, ne znam kako ću da se osjećam jeste dok ona bude stigla. Šta vam nedostaje iz grada? Ovdje smo se navikli na sve lakše, dakle od poručivanja hrane do izlazaka po dubokom snegu. Pa ne znam, iskreno vam kažem, Milanovac je jako lep grad, mali grad, gde apsolutno sve vam je na dohvat ruke. Znači, ja sam relativno blizu grada i ono što je meni bilo interesantno za Gornji Milanovac, što sam ja mnogo lakše završavala sve, znači, u odnosu na Beograd. Prosto nisam mogla da verujem da na jednom mestu mogu da završim neku papirologiju. Da je život tako lak. Jeste. I ono što mi je zbog deteta drugačije odrasta u jednoj normalnijoj i mirnijoj sredini. Zdravijoj sredini sa zdravijom hranom. Ajmo da pogledamo drugi deo priloge i manje sa kućom na prodaju. Obe kuće imaju podrum, i ona stara i ova novija u kojoj može da se živi. Pa ajde da vidimo jedan od podruma. Pravi podrum kako treba da bude. Dole zemlja, ozidano. Ajmo, stepenište. Da vidimo šta tu ima. Hodnik. Veliki hodnik. Levo jedna soba. Ima dimnjak. Šta je unutra? Špajz ima. Opa. To je znači kuhinja, planirana za kuhinju. Evo druga levo. Ozidano za kupatilo, ali nema ništa. Treba se uradi kupatilo. Sad, ovdje je jedna soba. Dole je, kao što se vidi, drveni pod. I ovamo još jedna soba. I ovo je pogled sa vrha stepeništa, sa ove male terase. Ajmo prizemlju. Tu ima sudopera, voda ima. Na sredini je šporet i drveni stup. To može da se prepravi u jako lep prostor, da se napravi, da bude kuhinja i trpezarija odvojena sa ovim. Cena za sve ovo što ste vidjeli je 35.000 eura. Je li prodato? Koliko ja znam da nije prodato.
A zašto su, sad gledam, pošto moram kažem gledalacima, ova kuća i ono imanje malo pre sa onim dvorištima, sa onim, sa starom kućom, pečenjerom za hleb i tako dalje, to je isto, samo je ovo snimak iznutra. Zašto su ovi ljudi rešili ovo da prodaju? Vidim i krevetec, imaju i malu decu. U toj kući živi sam čovek koji je između 70 i 80 godina. Aha. I onda zato je gore neokrečeno i on ne može sam više tu da boravi. Trenutno je kod njega sin došao da se brine o njemu i oni žele to da prodaju, da kupe nešto u gradu, da bi otac bio bliže ćerki koja može da brine o njemu. Inače, to je jedan od češćih razloga, pretpostavljam. Tako je. Nekada su se naši sahranjivali na svojim imanjima da naslednici ne bi prodavali ta imanja zato zbog grobova. A sada smo došli u tu situaciju da se prodaje imanje sve sa grobom predaka. Neverovatno. Ajmo da pogledamo jedan od priloga da upoznamo ljude koji su se vratili na selo. Sljedeći prilog se zove Iz grada pravo u prirodu, pa da nastavimo razgovor. Ali sam to hteo. Rođen na betonu, proveo 35, skoro 40 godina na betonu i čoveku se javi želja da ode da promeni. Kažu da svaki 10 godina treba da promeniš život iz početka, promeniš zanimanje. Ovde prve godine je došao nam učitelj sa nekoliko dečice u posetu, znaš. I onda on pita mene kao da čuju deca, valjda, zašto ste vi došli na selo i tako. I ja pitam njih, evo, jel znate vi da kažete, znaš, i oni odmah, znaš, pozdrava, hrana, mirno, lepo, zeleno, ptice, čist vetar, su rekli, da. Znači, ti neki floskularni odgovori, koje, znači, i vrapci znaju, ono, znaš. Dakle, ovo su ljudi koji su vlasnici svog vremena i vlasnici svog života. Kažu da na selu, ti si odlučio da živiš na selu, ali da radiš, da budeš zaposlen. Da. A kažu da najčešći problem za odlazak na selo je put, lekar i posao. Da. Zašto si otišao na selo, a zaposlio se? I tu u rudniku. Imao sam tu mogućnost. A misliš da je drugima, pošto ovi ima jedan klip na YouTube-u koji se i zove Gospodar vremena, oni odlaze na selo upravo zato što niko ne može da im kaže kada da se probude, kada će da legnu. Mi smo razgovarali prošli put i sa Gorštakom, ja kažem, pa nema ni sat, ni ništa, kažem, pa kad ti ležeš, kaže, kad se umorim, ja kažem, pa dobro, možda imaš neko vreme, kad ustaješ, kaže on, čim se naspavam. To je način života koji nudi selo, a ti opet si ušao u sistem koji će, ako kasniš, da te kazni, ako izostaneš, da ti odbije od plate. Pa ja izbjegavam da kasnim, izbjegavam da mi odbije od plate. Ali imaš osjećaj da si time izgubio malo slobode? Ne, nemam uopšte osjećaj zato što mi to vreme odlaska na posao radim po smenama u prvu, jedne nedelje u prvu smenu radim, druge nedelje radim u drugu smenu, treće nedelje radim u treću smenu. Tako sve u krug. I onda imam vremena dovoljno i za sebe, i za ženu, i za majku, i za oca, i za mog brata od strica. Evo, sad bih želeo da pozdravim mog brata od strica. Aleksandra je rekla da je prošle godine vrcala med od 100 košnica, 400 kilograma, ali tako? Ove godine, sad. Evo da, sad moj brat je prošle godine od 40 košnica vrcao 800 kilograma meda. Moj brat ostrica, imam čak jedan stih, ako mogu da kažem. Moj brat ostrica, prava šmekerica, voli ga svaka pi. Ne. Ulicom kad ga vide, padaju pred njim, svaka bi dala sve da se budi pored nje. To je problem zašto ova dva momka nisu ženjeni. Zato što misle da smo mi, evo ja kažem, ja sam Ljakse, ali znam da je Munze Konza, pošto evo pozivam se na zemlju. A misliš da treba neka doza bez obrazloga? Ne bez obrazloga, nego samo da devojke znaju da nismo mi glupi, naivni, da nismo, kako sam nazvao, neizvođeni. Da možemo i mi da slušamo i stranu muziku i narodnu muziku. Zar ima žene koje misle da... Pa verovatno da, zbog toga se tako i dešavaju. Ali ovaj čovjek je živeo u Americi, ovaj čovjek ima vrlo savremen, možda čak i savremeniji nego što mislimo, YouTube kanal. Da, da. Dakle, daleko od toga da su naivni igrači, ali zaista daleko od toga. Ja za njih ne znam lično da kažem, ali prepoznajem za druge ljude da... Pa dobro, i mi prepoznajemo da si ti nešto što mi zovemo giliptr. Kad kažu, kada devojka ode sa sela u Beograd, ona više neće da se vrati u selo. To je istina.
To je rekao i Borštak, on je upravo da, objašnjava. Da, ali uopšte nije to, to je stvar izbora. Možemo i mi svašta da im priuštimo. Evo, pitajte moju ženu, ja mogu svašta da im priuštimo. Pa može, ali, mogu da je, ali je pitanje u Pariz, koja... U Dubaji i svuda mogu ali da... Ali upravo se o tome radi što neko pravi taj izbor i ne želi devojku koja želi i traži Pariz i Dubaji ili BMW, nego želi neki drugi način života koji sa sobom nosi beskrenu slobodu, beskrenu puno vremena i da sva pažnja bude samo na onima koje stvarno voli. A to je najčešće muž, jer si ga jedino u životu sam birao i jedino koga možeš na svetu da voliš više nego sebe, a to su deca. Dakle, i onda ispadne da takve devojke ne mogu baš tako lako da se nađu. Jeste, jeste. I ne pomaže to što ja se uvijek predstavljam kao seljak. Znači, ja ni ne kažem da imam firmu i to, redko kad. Čule su i za stanove u Beogradu, nemoj da misliš. Ovo je gledana emisija, sad si puko. Ne, ali sve jedno, ja to sve gledam, to je za decu. Znači, to nije za nas, niti za mene, niti za nju, to će eventualno bude za decu. Znači, to je moje neko razmišljanje. Mene treba da bira neka koja hoće taj životni stil, to joj nudi. Znači, neko ako hoće da gradi sa mnom porodicu, ne karijeru, nego zajednički život, da zajedno... Ja i u jednom trenutku ću prestati da radim ovo što radim. Znači, ovaj posao sa pentranjem po drveću prestat ću da radim i hoću da se posvetim porodici. Znači, hoću da... Šta se dešava? Ljudi provode svoje vreme na poslu, deca provode vreme u školi i tu nekako prođe svo vreme gde... Ceo život i onda kad deca odrastu, onda one imaju svoju karijeru, imaju svoju decu, nemaju više vremena za roditelje. Jako malo posvećujemo vremena sa našom decom, dok su naši preci uvek bili. Uvek su bili, pomagali oko njive, oko krava, oko... Ja sam napravio računicu, od 50 ovaca može preko 100.000 da se doprinese, da, od 50 ovaca. Znači, mesečno? Da. Znači, možda, pa računajte, 7.000 je, daje država subvencije po ovci, 2.000 dinara po jagnjetu, kada, dobro, ide nešto, 1.000 dinara po matičnoj službi, ajde da zaokružimo na neka bude 6.000 po ovci. I ja, evo, zadnje što sam prodao je između 140 i 150 evra. Pa evo, računajte i da je kilo meda u prosjeku 1000 dinara, 800 kilo je vrcao čovek, 800.000, više od 800.000, 900, više od 900.000 retegla ima 800 grama. Manja je cena kad se prodaje na veliko. Dobro, neke, ali hoću da kažem da ima načina i da, ovo što je Aleksandra pričala, niko te neće kazniti ako za početak si slobodan, sve što zaradiš je isključivo tvoje, ali onda se tu postavlja to pitanje lekara, blizine zdravstvenih centara, ti si mlad, pretpostavljam da ti to nema neki značaj, ali kada se dođe u određene godine... Razmišlja Filip i o tome. Mnivak. Lekar od mene je manje od, pa kažemo, 8 minuta, 5 minuta. Znači, ja sam o svemu razmišljao. Ajde, onda i drugog Filipa, da pretopomljena je tek porodica, mala deca, pedijatri, trudnoće, kontrole i tako dalje, koliko imate uslova za i dom zdravlja i bolnički, bilo koje preglede, da ne kažem lečenje? Ja lično sam za sada u ovom periodu života zagovornik miksa sela i grada, upravo iz tih razloga, ali dugoročno vidim Bože zdravlja sutra kad osnovim porodicu i budimo svoju decu. Moment kada oni budu otišli u fakultet i birali svoj životni poziv, ja ću definitivno živjeti na selu do kraja života. To je to. Ja mislim da je to srpski san. Da. Ali imam sreću što konkretno u selu gde sam ja, praktično sam na ulazu u selo, tako da od bukvalno naše porodične kuće do najbliže grada je asfaltni put sve vreme. Tako da s tim nemamo problem. Pogledat ćemo još jedan prilog, ne znam gde smo stali, kod jedne stare priče. Pogledat ćemo još jedan prilog, jedna stara priča, onda sledi jedna pauza koja će ovaj put biti 5 minuta i onda nastavljamo razgovor o najkonkretnijim stvarima i situacijama danu, jer najteže izabrati dan u kome ćete da pogledate oko sebe, pozdravite se, otvorite torbu, spakujete se i bilo koji grad ostavite iza leđa. Da pogledamo jednu staru priču.
aktivno skoro godinu dana. Skoro godinu dana u kontinuitetu, da smo stalno tu stacionirani, da radimo, da funkcionišemo, da brinemo o domaćinstvu. Praktično smo svo vreme i energiju posvetili tom mestu i drastično promenili naš stil života u poslednjih godinu dana na bolje, što se vidi današnjim danom. Jel, evo, naš socijalni život nije umro, mi imamo vremena i za slavlje i za proslave i za dolaske i za posete i mnogo nam je lepo što je maksima dana je ta, da mi stvarno raspolažemo svojim vremenom, određujemo kad ustajemo, kad ležemo, šta radimo, koliko radimo. Mnogo znači to, jednostavno ta rasterećenost u tom smislu. Sad će čeka života da nam da malo realnosti o životu na selu. Ovako je on objasnio koji je zanat potreban da bi se vratili ili otišli iz grada u selu. Čovek, da bi ovde živeo, on mora da zna bar 50 zanata. Da odseče, da odelje, da napravi kuću, da izvadi kamen, da pobere voće, da ispeče rakiju, da tonira, da popravi što se oko kuće treba popraviti, da u štali zna da oteli, da pomogne, da pomuze, da otimari, da prostre, da izrine. I samo se zahvalim Čika Životi na ovom cvetu. Hvala vam puno. Hvala vam od srca i veliki pozdravi iz emisije. Čuli smo koji su zanati potrebi i to je onaj deo koji je teži i gde sigurno ne može niko da se snađe iz prve. Kažu da je potrebno tri generacije da bi napravili dobrog, kvalitetnog seljaka, a samo jedna da se napravi građanin. To je istina. Najlakše je pokvariti nešto, a najteže je izgraditi. Ali smo zaboravili jednu stvar, prvu lekciju koju smo naučili na rođenju. Kad smo napravili prvi korak, mi smo pali, ali smo opet ustali i nastavili dalje da hodamo. Mi smo to zaboravili u životu i na prvoj prepreci odustajemo. Vi imate nešto čime treba da se pohvali, to je snimak Goranove kuće. Ajde da pogledamo pa da vidimo kako se do toga dolazi. Raj na zemlji, veliki uspeh. Šta vas je dovelo do toga da odete na selo? Kakav je to život koji može da se ogadi u gradu? Život pod stresom. Kojim vrstom stresa? Mi znamo da jedan mesec ako ostanemo bez plate, mi smo beskućnici. Ili smo dužnici i u dužničkom ropstvu više meseci da bi se oporavili. Na koju vrstu stresa vi mislite? Pa to smo pričali u prošloj emisiji, da su jako manji troškovi života na selu. Troškovi režija su do 50 eura života na selu. A sve ostalo u toku leta vi možete sami sebi da proizvedete. Osim ove godine kad je voda sve odnela i ljudi sad, većina neće imati luk, jedan običan luk neće imati da... Kako se to rešava? Plastenik. A sad ova godina, vi mislite, mnogi će upasti, već su upali u velike probleme. Ja sam čula vaše razgovore međusobno. Vi jedan drugog savjetujete, pomažete. Da li je to sistem života na selu? Da jedan drugome pomognete sa onim ko šta ima? Bez obzira na to što smo rekli da komšije mahom i ne razgovaraju. Da li, postoje uvek i dobri ljudi. I ja sve radim zbog dobrih ljudi, ne radim zbog onih loših. I ne trudim se da budem dobar, da se svidim svima. Znači, to nije moj cilj. Ja bih htio javno da pohvalim svoje komšije u selu, u mestu Zagrađe. Nažalost, taj snimak sam zaboravio da ponesem. Ostao mi je USB u kući. Mi smo imali mobu u nedelju. Voda nam je odnela put, skoro kao kod Milana. Ja sam tim putem tri puta u životu prošao, ali sam se vrlo rado odazvao da odem da im pomognem. Tu su se skupili lokalni stanovnici koji žive tu, koji su poreklom odatle, i skupilo se nas 12-13 sa 2-3 traktora, prokresali smo put i na kraju dana je bilo jagnje. Jeli smo jagnjetinu. I sve to kad se podeli, to je smešna, zanemariva cifra od 10 eura, ali su dobili ljudi 2 kilometra prokresanog, nasutog, poravnjanog puta sa kanalima. Jel imate osjećaj da je tu izostala pomoć onoga koji je u stvari za sve to nadležan i da ne bi vi trebali, bez obzira na jagnje i na druženje, da ne bi vi trebali time da se bavite? Pa država o seljaku se brine kad treba da ga pošalje u rat.
i da, nije, i da uzme... Nije, i da uzme, a pred glasanje, a pred izbore, da uzme, nemojte moliti. Da uzme porez i za glasanje. Sve ostalo su zaboravljeni. Ja sam lično svojoj opštini slao 3 ili 4 maila da budu kao delimično sponzori mog kanala, da mi bar daju za gorivo, da ja bih puno više snimaka napravio. Ja to sve sam finansiram, ja ne zarađujem neke pare od YouTube-a. To su jako smešan novac. Slao sam velikim firmama i uglavnom nisam dobio ni odgovor. Od opštine svoje nisam dobio odgovor. Od velikih firmi iz svog grada, od nijedne firme nisam dobio odgovor. Da su mi napisali, u mailu su odgovorili, ne zanima nas. Znači, ignorisali su mailove. Samo je jedna firma, ja se izvinjam, samo jedna firma je odgovorila i rekli da nisu u mogućnosti. Hvala im na odgovoru. Tačno. I odgovor nešto znači. Kako ne, dostojanstvo. Došli su ljudi iz sveta, mi imamo ovde iz Pariza, iz Amerike, ali došli su ljudi koji su stranci da žive tu. Da li je, ja znam za neke ljudi iz nekih opština, u pitanju je Knjaževac, koji je, Knjaževcu pripada Stara planina? Ja mislim, Zaječaru, ja mislim da pripada Zaječaru. Jedan deo oko Knjaževca, znam da su došli ljudi iz inostranstva i da je došao predsednik opštine, uradio im put, pozdravio ih, upoznao se i uradio im je put. I to je neki minimum, ali stvarno čovjek mora da pohvali, nisu tražili, nije... Da li se ponašaju drugačije prema ljudima, strancima koji su se naselili u Srbiju, a ima ih? Pa ja ne znam, ali znam da u Srbiji funkcionišu ljudi ko u vladi sa njim u paradi. Jedino oni funkcionišu. Sve ostalo je jako mali procenat. Jako mali procenat je ljudskosti te. Osjećaj za čoveka. Ajmo da pogledamo jednog čoveka koji je obišao ceo svet i došao u Srbiju. Ovo je prvi deo priloga o Turčinu koji je zaista obišao ceo svet i naselio se u Srbiju. To je svi putovanje, svaki put. Gde ja idem, ja mislim, Brezovica, Rudnik, Milanovac, Šumadija, Šuma... Od celog tog sveta tebi je ta Šumadija ostala u srcu. O da, da. Bolje te našao. Kako si? Ja sam Goran. A ja sam Gineš, drago mi je. Šta te je dovelo u Srbiju da živiš? Moja ideja pre 8-9 godine. Neki, ja mislim da ajde, idem i vidim svet. I uzmem moj radac i kupio sam avion karte do Beograd privi. I posle vidim, ima neki ludi čovjek, živu u Brezovica, i otvoran kuća i može da ide tu kuća i pomoć. Kuća otvorenih vrata. Da, da. I onda tako ja ide, bilo u Brezovica, do Boško, i živim tu 3 mjesec, za zima, jaka je 2012. Ali sad ja živim ovde i bio sam puno zemlja, ali ja vidim, to je lijep, ja volim planinski život. Ali prošle put, ja ne znam ako ja ću volim ili ne volim, ali sad ja kažem, ja volim planinski život, to ima dobar život. Letnje je zima je zima. I posle ta 3 meseca provedena u porodici Bistriju potoka u Brezovici, šta si uradio dalje? Otišao si da proputuješ svet ili si ostao tu? Ne, ja otišao sam do putovanje. Od Užice do Skopje otišao sam samo peške, 5 mesec. I posle otišao sam od Francije do Venezuela na more. I onda živim u Venezuela, živim na džungl sa varao indijanski. Pitao sam šta je ovde ima, to je nije normalno. On kaže, to je pirena, dobar za rošti.
Onda posle neće i da... Više nisi plivao. Ne, ne. Nisi imao ne. Želju da plivaš. Ne, ne, ne. Ali može, ali za mene nije, nije. Mislim da šta da radim, gde idem, možda živim ovde, možda tu. Onda postoje moje srce, kaže, ajde, ide do Brezovica. To je svi putovanje, svaki put. Gde ja idem, ja mislim, o, Brezovica, Rudnik, Milanovac, Šumadija, Šuma. Od celog tog sveta tebi je, tebi je ta Šumadija ostala u srcu. O, da, da. To je... Da, Šumadija ima duh, dobar duh i dobar prirodni i dobar ljudi. To je za mene, ja ne mislim da ja sam stranac tu, ja mislim da, ok, to je otvoren prirodni i dobar komšija. Nikad dobar... tu nisi osjećao kao stranac. O ne, ne, ne. I svi je prijateljski i pomoć, jedna pomoć drugi. I u Bistri potoka, ja znam sad, znam puno lep prijatelj, dobar prijatelj i lep ljudi. To je za mene bitno. Posle proputovanja po svetu, odlučio si da se vratiš u Srbiju, kao što si nam rekao, i da živiš ovde. Čime si se bavio u Turskoj? Šta si radio u Turskoj? Pre ja radio sam u internet i pravim website i onda radio sam kao project manager na jedan company za software company. Onda posle radio sam za import-export manager u jedna company za motorcycle i otišao sam do Kinezi i vidim dokument i govorim do fabrika ovo ono, ali moj glavni rad je u internet, pravim website. Baviš se izradom website-ova? Da, da. I ja imam moj website, moj blog u Turska za putovanje. To je stari, popularni, jedna popularni blog. I onda ja pišam tekst na moj blog i pišam tekst ako magazin ili neki company traži tekst za putovanje, za camping, za tehnički tekst, za neki kamparski delovi, ovo ono. I tako ja radim do sad. A ovde u Srbiji počinješ da se baviš proizvodnjom organskog bilja, organskih začina, organska proizvodnja i ukrasno cveće. Šta je to ispred nas? Šta je ovo? Aha, ovo je kozmos, seme od kozmos. To je dobar, lep jedna sveće. On ide velika i onda otvoram puno sveće, ukrasni. I imam neven ovde. To je, neven je popularni, to je dobar, može da jedeš ovde. Latice mogu da se su jestive u salati. Da, da, za salati, ili to je dobar za čaj, dobar za stomak, za čovjek. I onda dobar za melem. Tu vidim da si spremio, da si pravio i neke, da si pravio i neke meleme. Da. To je, kad ja imam puno neve i sušam privi i posle on, kako kaže, pravim na masno ulje, da drži na masno ulje za 3-4 mesec. I posle od to je ulje, je pravim melem od neve i onda to je dobar za ruke. Ali imaš neki problem kao... Ožiljak po sekotinu neku. Da, to je dobar za on ili dobar za sad za zima, dobar... Da ne pucaju za, ruke. Da, da, za ruke. To je, ljudi u selu zna. I došli smo do druženja. Imate li društvo u selu? Ja? Da. Družim se sa ženom.
Znala sam da ćeš to da kaže, žena. Pusti ženu, pusti ženu da udah. I može ona nađe društvo da ode negde? Naravno, može. Pa dobro, samo imaš ona, li dru... Ona ne želi ni da ide ni u Parizu, ni nigde. Ona želi da kopa krompir, da kopa paradajz sa mnom i sa svojom. Pa to je Aleksandra rekla, ako znači... nađeš čoveka, sve ostalo ide sa tim. Da. Imate li društvo, stvarno, bez ezanja? Da... Žena, majka, otac, brat od strica, Darko Stevanović. Ima li mladih u selu? Mladih, imam samo familiju. Mogu da pozdravim Janoševića Aleksandra, Simić Milana, još par familije, ne mogu sad mi stao mozak, ali to su uglavnom familija koje... I družite se po kućama? Kumovima, da, imam kuma kojom sam ja kum, krstio sam mu dete, dao sam ime, on je došao i rekao je može da se zove Tijana, ja sam rekao može kume, okej. Pozdrav za mog kuma Vladicu i Vojkana. A družite se, izlazite uglavnom po kućama, jel? Dolazimo jedan kod drugog, da nismo... Ruštilji, peče se, meso, tako? Uglavnom tako, nismo kafanski ljudi. Pa dobro, ali ti imaš bazen, dakle, verovatno je... Pa imam problem sa bazenom. Šta je problem? Problem je sa bazenom jer postoji lokalitet Vrelo, s kojim se 30% napaja voda u Resavici. Drugi lokalitet sa kojim se napaja Resavica je Sisevac, 70%. Ja kad sam bio mali, sećam se, bazen se brzo napunio, imali smo veliki pritisak. Međutim, neke 2006. 2007. godine su nam uzeli vodu za resavsku pećinu. Nismo se žalili, ali je država rekla da je resavska pećina u vlasništvu države i da je to prioritet. I sad mi nemamo toliko dovoljnu vodu da bi mogo da napunim bazen. Rešit ćeš ti to, evo Filip ti je tu. Naravno, moram da nađem vodu i da iskopam bunar da bi mogo da napajam bazen. Šta se dešava sa društvom? Ne znam da li si druželjubiv čovek i koliko ima... Jesam. Mene su tamo pretežno i Mađari, pošto je to mađarski kraj, prihvatili Junapot i Serbus, ali prihvatili su me svi tamo, imam tamo i dosta srpskih prijatelja, imam jednog s kime se baš družim kad god je on tamo, neki Raša, sa njim pričamo o naoružanju, to je naša neka muška tema. Je li to tema? Da, da. Pa dobro, moderna je tema, da. Da, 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 pošto ja sam veliki zaljubljenik u oružje i... Pratiš aktuelnosti? O, da. Reci mi, sad, što se tiče izlazaka, kafa se pije po kafićima i po restoranima i kafanama, nemam pojma gde sve. Malo smo se odvikli od druženja po kućama, iako je to mnogo prijatnije, opuštenije, intimnije i ljudi se više vezuju. Se družite po kućama ili ima neka kafanica gde... Pa imamo mi tamo u selu kao neko, taj neki restoran u koji se često, ali... Idemo i kod jednih i kod drugih, šetamo, znači, ima i jednog i drugog. Znači, kod mene je stvarno, jako često dolaze prijatelji kod mene. Dolaze, jel? Da, da, da. Dobar sam sa komšijama, stvarno... E, sad dobar si sa komšijama. Jesam, stvarno... Pa onda tu radi ovo malo američko državljanstvo, ono nije srpski biti dobar s komšijama. Ne, jok, ne, nije tačno. Mi smo jako druželjubivi, po mojom mišljenju. Amerikanci tek nisu, znači Amerika... Oni se ljudi ne poznaju. Ma kakvi, tamo kad te pita, na primjer, neko, how are you, ali nastavlja dalje, njega ne zanima odgovor. Ono, pita kako si i nas... Pa dobro, i kod nas postaje tako. Ruku na srce, evo, po Beogradu, da. Jeste, zato i želim i da pobegnem iz Beograda. Mislim, ja sam već pobegao što pričam. Bravo, da. Ali, Beograd sve postaje gore i gore mesto. Znači, ja sam odrastao, ja sam dete 90. Mislim, 88, ali... Ja sam bio odrastao kad su bile 90. Bio sam ja ovde, bio mnogo bolje i druženje i sve, igrali smo i klikeri, sad svi pilje u telefone. Ne poznaju se iz iste zgrade. Ne poznaju se, ja ne znam sve stanare u zgradi, iskreno. Znači, ne znam, prolazim pored njih svaki dan, da li živi kod mene ili... Prat, pored, ispod, kako god, nemam pojma. Nepristojno je da ih znaš, kažu namećeš se, nisi se najavio. Jeste, a tamo u selu svi, sa svima sam dobar, iako ih ne znam prvi put, ja uvek pružam ruku. Je li ima nekih veselja, manifestacija, kažu da je to značajno? Mi volimo te slanini jade, kobasici jade. Ja slabo, ja nekako,
Ne voliš gužvu? Ja ne volim gužvu, ja sam baš pobegao odatle. Zato ne bih se nikad bavio te seoskim turizmom, zato što ok da mi dođu ljude koje poznajem, koje volim i to, ali da mi sad da neko narušava mir, nije to. Aj, pitamo Filipa. Koliko ima stranaca i ko je taj ko je dobrodošao da narušava mir u turizmu? Moj kamp jasno ima svuda naglašen kućni red, tako da praktično svako i ne može biti gost u kampu, niti želim. Kako praviš selekciju? Pa, kad vidim šta me pitaju preko telefona, preko rezervacije, jednostavno vidim da čovek ne nije u toj sferi interesovanja, nego prosto to... Nije za tu priču? Da, da. Koliko ima stranaca? Beograd je pun Rusa, Ukrajinaca, evo ovih dana imamo dosta Kubanaca, prilično je šarenoliko. Koliko njih odlazi na selo? Moja dosadašnja neka, da kažem, studija, odnosno beleške koje imamo u poslovanju, najviše gosti imam iz Zapadne Evrope. Odakle? Poljska, Nemačka i Holandija, to su mi ono top tri zemlje, ali imao sam i goste iz dalekih krajeva, kao što su Šrilanka, Indija, imao sam Paramera. U suštini svi oni mahom otkrivaju Balkan, ne sad konkretno Srbiju, nego Balkan kao turističku regiju. I prosto jako su pozitivno iznenađeni našim gostoprimstvom, po čemu smo i poznati kao nacija. Naravno, manjom cenom robe i usluga nego u njihovim matičnim zemljama, ali činjenica da, konkretno kada pričamo o hrani, recimo za prosječan obrok koji je, ne znam, 10 evra, kod njih možete uzeti samo supu, kod nas možete dobiti glavno jelo sa prilozima i tako da. I naravno, kvalitet tog voća, povrća i meć, apsolutno. I su svesni razlike u kvalitetu? Apsolutno, apsolutno. Meni se čak dešava da, pošto ja konkretno nemam u kampu Wi-Fi zonu. A Wi-Fi zona? Imam kod kuće, naravno potrebno mi je zbog poslovanja. Naravno dajem im šifru za wireless, ali dešava mi se gro puta da insistiraju da dobiju Wi-Fi, da bi prozvali prijatelje da vide preko video poziva, ne znam, ako su nešto napravili, nabrali neko cveće za čaj ili pogled iz kampa i tome slično. Kakav je to pogled? Više puta si ga pomenuo. Pa ja sam ga krstio pogled od milion dinara, znači ne dolara, ja sam bio prvu sezonu poslovanja orijentisan na ove ex-EU, da kažem, republike. Međutim, to je bukvalno preko noći buknulo, tako da vrlo lako sam i došao do inostranih gostiju. Također, pozicioniran sam jako dobro. Od usta do usta preko interneta? Eto, sad upravo te da kažem. Sama pozicija našeg porodičnog imanja gleda na najširi tok Zlatarskog jezera, na ceo tok Kuvca, znači od Sjenice do Radojenje, prosto tu je uvac najširi i ima pritok u reku Tisovicu. Tako da, bukvalno ne sad da sam nešto pristrasan, ali zaista ostavlja bez daha. Pogotovo jutra iz kampa su, onako kad stojite iznad magle, jer je kamp na 1150 metara nadmorske visine. Praktično vazdušna banja. Znači, sam boravak, ne morate da imate neku aktivnost, sam boravak u toj sredini je, da kažem, lekovito deluje na vaš organizam. Ali, opet kažem, to od usta do uveta, prosto dobar glas daleko se čuje. Sama pozicija Kokinog broda, koji je na nepunih 9 km od mog kampa, jeste odličan pit stop od Crnogorskog primorja do Beograda. Tako da, praktično, stranci kada traže neki smeštaj recenzije, oni bukvalno kada zoomiraju, ja sam jedini, da kažem, u tom delu Zlatara koji se bavi turizmom, tako da me vrlo lako i nađu i desi mi se gro puta da dođu uveče 7-8. Hello, hello, da li ima mesta, koliko je cena usluge, plate, odu ujutro, ja ih praktično i ne vidim. Druženje. Druženje kao način života tvog, ne mislim na druženje sa turistima. Ja sam jako drželjubiva osoba, da. I ekstrovert. Pa je li ima ljudi mladih sa kojima? Pa prosto kreće se takvom krugu ljudi da smo svi negdje sličnih interesovanja za te outdoor. Iz istog kraja? Pa i kraja i drugi različiti krajeva Srbije, prosto pravimo neke različite akcije, pošto ja dosta planiranim i kampujem. I onda recimo jedan vikend smo gosti, ne znam, Homolje, drugi vikend su recimo na Tari, tako da organizujemo ta druženja koje u suštini imaju za cilj promociju nekog zdravog načina života i naravno umrežavanje, jer svi manje više radimo slične stvari. Aleksandra, druženje. Vi ste se pozdravili sa celom ekipom iz Beograda, to ne može da bude lako.
Pa ne može, ne može. Jesmo mi u kontaktu, ali nije to to više. Ne viđamo se mi tako često. Ali recimo Donja Vrbava je selo koje ima dosta mladih ljudi, dosta mladih bračnih parova sa decom, tako da onako baš je jedno živo selo. I upravo ono što smo, o čemu smo malo pripričali o saradnji, uvek imate mogućnost da pronađete nekoga da vam pomogne. Jednostavno ljudi stvarno sarađuju jedni sa drugima. 90% ljudi se bavi poljoprivredom. Tako da ima mladih ljudi, ima mogućnosti za druženje. Kako se družite, po kućama? Pa uglavnom je to po kućama i to nam onako nekako najlepše jeste, nekako nam bude najlepše. Mislim, mi imamo u selu dve kafane, sve to stoji. Opet kažem, Milanovac nam je blizu, znači sve nam je tu. Ima i škola. Crkva? I škola, sve. Crkva, sve. Sve. Baš sve. Kažu škola, crkva i kafana. Imate školu, crkvu, dve kafane. Ja ne znam šta još čovjek možda... I prodavnice, tako da sve ima. Znači, stvarno, baš jedno selo koje ima i kompletnu i putnu infrastrukturu i sve, baš lepo za živeti. Ima dece? Ima i dece. Evo i poslednje vreme onako baš rađa se sve više beba, tako da je onako to ono što mi je posebno drago. Jedno vreme je bio jedan prekid. Znači, nije imalo dece, međutim, evo, poslednjih godina, kažem, sve više mladih parova koji ostaju tu, znači, ostaju na svojim imanjima i rađaju se deca, tako da stvarno lepo za život. Ajme da pogledamo još jedan ovaj posljednji deo o Turčinu koji se zaljubio i ostao u Srbiju. Ako vas zanimaju cijelo ove epizode, to je, mi imate samo na YouTube kanalu Povratak na selo. Ajmo da pogledamo treći deo čovjeka koji je obišao ceo svet i ostao u Srbiji. Ja volim grad, ali ne volim da je živim puno. To je dosta. 35 godine, to je pola život, dosta za mene. I sad ja živim u selu, to je za mene dobar duh. I imam naša hrana i posadim i imam hrana od seme. Od jedan seme imam nešto za jedan. I ovdje ima život, nema samo beton. U grad ima beton, beton, beton i još beton. I sad još beton voli. Gradski život voli beton. Ali ovdje imam život. Kad idem na polje, evo idem pitice ili mačke ili neki smrdi bube, nema veze, ali vidim nešto, život drugačije od čovjek, to je ja volim. I onda kad idem peške do prodavnica, ja vidim trava ili drva i dobar vazduh. I to je, nije loša vazduha ovdje. I nema puno ljudi, ima dosta ljudi za znam šta je, koji komšija, ko živ tu. I čovjek radi pošta, zna ko sam, sad. Ali u grad... Niko nikoga ne poznaje. Ne znam. Ja živim je isto kuća u Izmir, za 10 godina možda. Ne znam ko živ ispod mene, drugi kuće. Znam ovdje ko živ, ovdje ko živ, ali tu ne znam. I tu ne znam ko sam. Ali ovdje u selu svi zna. Ljudi, to je dobar. I u Brezovice, to je lep život. Komšija dolazi za kafa i ima razgovori ovo ono. To je dobar socijalni život. Druženje, Gorane. Da li ljudi kad biraju imanje gledaju imali to selo kafanu? Ne gledaju. Uglavnom ljudi koji žele u selo, oni žele da pobjegnu i od ljudi i od grada i od svega. To da mi Gorštak rekao. Kaže, neću, bre, odiš da sam popijem kafu, bre, smara me, bre, od toga sam otišao, neću to. Ne mogu da verujem. Tako je. Dosta ljudi koje sam ja snimao, pričaš koje imaju na mom kanalu, oni ne žele jednostavno pred televiziju. Ne da su to ljudi koji nemaju šta da kažu. Imaju svašta da kažu i svašta od njih može se nauči, oni jednostavno ne žele na televiziju. Iako sam ih ja zvao, oni su mi se zahvalili na pozivu, ali ne žele na televiziju, bez obzira koja je to televizija. Pusti me moj život. Tako, ne diraj u moj život, možda dođeš kod mene u goste, poštuj moja pravila,
i odlazi svojoj kući sa svojom energijom. Ovdje smo čuli mnogo savjetovanja međusobnih. Je li to ono što ti radiš? Dakle, da se povežu i da jednom drugom pomognu i ono što smo čuli za one zanate. Ne može jedan čovjek da zna sve. Mora da postoji neko u selu ko zna oko voćnjaka, drugi koji zna oko crepa, vode, bunara. Ne može jedan čovjek da zna sve. Tako je, ne može jedan čovjek sve da zna, ali ja sam tu, ja sam neko ko voli da putuje. Jako puno da putuje, da se druži sa ljudima. Bez obzira da li je kafana na mom imanju ili bilo gdje, zaista volim da se družim sa ljudima i da komuniciram. Upoznajem ih, povezujem ih, vrlo rado to radim. Jel zovu za to da pitaju, ne znam, ko zna da obrezuje, ko popravlja? Pretpostavljam da su majstori problem. Evo, i Filip nam je rekao da mora da se čeka. Čeka se svude, čeka se i u gradu. Mogu misliti kako je na selu da se dođe do dobrog majstora? Pa, do dobro majstora je jako teško doći, ako dođete, to su enormne cifre. Idu dnevnice do 150 eura. Dnevnice 150 eura, za šta? Cena, za, recimo, za zidanje kamenom. Cena dnevnice jednog običnog pomoćnika koji radi od 8 do 3, ujutru dolazi, popije kafu, rakiju, doručkuje, on ne zna da upali trimer, ne zna da upali testeru, on zna da gura kolica, ako je prazna guma, on ne zna da je naduva. I on radi do 3 popodne. Njegova dnevnica je 4000 dinara. I radi do 3 popodne i to je to. Čekaj, Goran, onda mi nije jasno. I on je u narednih 2 mjeseca popunjen. Kod njega se zakazuje kao kod doktora. Nema ko da radi. Jeste problem. Svi sad kažu jeste. Čekajte, ali po toj logici, ajde ne uzmemo tog što zida kamenom 150 evra, da uzmemo dnevnicu od 100 evra za nekoga kod radi 5 dana nedeljno ili 20 dana mesečno, to su evropske plate, troškovi mali, zašto onda ti majstori odlaze? Zar nije onda bolje da rade po srpskim planinama i selima i da zarade iste pare? Pa u suštini jeste bolje. Kažu da je najteže biti pop u svom selu. A to sigurno, da. I beže od svog naroda. To je jednostavno bežanje od svog naroda. I to je ono zašto sam ja danas doveo ljudi iz različitih krajeva Srbije, različitih zanimanja i da pokažem da se u selu može živeti više nego lepo i bolje nego u gradu od običnih zanimanja. Ako ne znate ništa da radite, dnevnica, znači, je 40-50 eura za guranje kolica, za bilo šta, bilo kakav fizički rad. Ja živim na planini Rudnik. Imam iznajemljen stan na planini Rudnik jer se nisam uselio u svoju novu kuću, nisam je završio. Ne postoji žena koja čisti po kućama da dođe da vam obriše prozore. Ona može da košta i 5 eura njen sat. Ljudi će da plate, ali nema ko. Svima je to kao ispod časti da idu kod drugih, da pomažu drugima. Jednostavno ne razumem zašto ih je sramota. Ja sam sada lepo obučen, kao što kaže Milan, i u belom. Ja sam svaki dan, uglavnom, kad nešto radim, pocepan, ne ličim ni na šta. Mene nije sramota da radim. Bilo šta, nije me sramota ni da radim, ni da naučim. Bez obzira koliko imamo godina, ceo život treba se učimo. A ne da budemo zarobljeni, naučio sam jedno i to ću da radim ceo život. Ajmo, u prošloj emisiji je bila jedna divna, draga Zoe. Ovo je druga epizoda o Zoje koju ovom prilikom pozdravljamo. To je žena koja je iz Beograda, ali iz potpuno drugih razloga. Dakle, nije smetao posao, radno vreme, nije smetala čak ni gužva, ni stres u gradu. Naša Zoja se zaljubila i već godinama živi srećna. Vidjet ćete i sami da vam ne pričam koliko je srećna na selu. Nosim kvočke hranim. Moja kvačkica. Možda priđeš slobodno? Dobro. Evo više ove.
A ono možda podigneš, ispod nje su pilići. Ispod te. Ove tamo? Da. A neću da. Evo ovde jedna, iza ovog drveta. To je znači u štali ih je pet. On je na onom parčetu gore ništa ne uspeo, pa sam onako više se igrala. Da puno pirivini kod oraha, slabo što hoće. Ovo je beli. Zato je sitniji. I sad ovdje ćemo krompir i papriku napolje. Ovdje treba da se zalije. Više ovo po obodima je vlažno. Prošlo je vlagano. E, krenuo paradajz, evo vi. Ima plod. Ima paprika u cvetu, paradajz u cvetu. Krastavac u cvetu. I tu ima svega, i lepog čoveka, i kosmosa, i kadifice, i nevena. Čak sam onda iza probala nešto i pasulj malo. Danas ste bili vredni. Jao, vrgančići. Jao, lisičak. Ili lisičak. Sad idemo to da prodamo. Da uzmemo novac. Projeva sa kačkavaljom, pečurkama, prazilukom i svim svačim, da li nam se ispekla. Nestrpljivi smo, gladni. Zoro, proveli smo skoro 24 sata zajedno. Ugostila si me... Nije skoro, nego smo proveli 24 časa zajedno. Jedan dan, kako živeti kod tebe na selu? Išli smo da prodamo pečurke, išli smo u kafić, ali tamo nismo smjeli da snimamo, nismo htjeli da snimamo. Prespavali, išli smo u berbu pečuraka, doručkovali, rezime neki kako živeti, a snimili smo i baštu. I baštu, što je najvažnije, da se ja pohvalim ovom baštom i dvorištem. A kako živjeti, u stvari to ti treba da kažeš, kako živjeti, mada sad su ovi prazniti trojice, pa nismo baš radili kako inače radimo, pa smo imali vremena u stvari da, da idemo i u kafić i sve ostalo, i u pečurke, iskisli smo, kiša pada sve vrijeme, to nas je baš omelo, našli bi mi više pečuraka i ostali bi duže u šumi. Ali svaki trenutak ti je ispunjen, ti uvijek imaš šta da radiš. Ovde ne možeš da sediš. I dosadno ti da sediš, bar i meni. Kad ne možeš da sediš, onda legni ili šetaj po šumi. I to te umri nekad, legneš malo, da. Sad ću ja to da uradim kad vas dvojica odete. Raduju se gostima, ali svakog gosta tri dana dosta. Zoja je rekla jednu vrlo važnu stvar. Kaže, sad nismo radili puno, imali smo vremena da odemo i kafić i tako dalje, zato što su trojice. A u stvari je pomenula krucijalnu stvar. Način života na selu nameće jedan deo tradicije. A to je to da se ne radi na crvenom slovu, da se zna kad su trojice, kad je koji praznik, posebno Ognjena Marija i tako dalje. Koliko si se uklopio i koliko si čuo od tih običaja i tradicije, pošto ti stvarno ni po rođenju nemaš puno sa okolinom Subotice. Morao si iz početka da saznaješ i kakvi su nam naši Mađari subotički po pitanju običaja. Pa oni su pretežno katolici, tako da... Ali imaju svoje običaje. Imaju zato, sigurno da. Svoje običaje. Ja ih poštujem se, ali ja se držim ovih naših da. Pravoslavnih. Jel imaš, ne radiš na crveno slovo, ne zakucavaš, ne kopaš? Ne. U suštini. U suštini, mada meni je vremenska... Kad znaš da je crveno, dok ti neko ne javi, nemoj danas je Ognjena Marija. To. Pa da, a kad ne meni znaš... Meni vremenska prognoza diktira. Evo, nažalost, sve sam radio i kod Patrijaha Porfirija na crveno slovo. Na crveno slovo? Nedelju. Kod mislim, Patrijarha ne... neko drvo sređivao. Da, tako... Ne valja se, Filipe, nemoj više. Dobro je, dobio sam tri blagoslova i ikonu od Patrijaha, tako da
Ovaj... Je li ima crkva u selu? Ima. Koliko ima važnost? Koliko ljudi odlaze? Pa, s obzirom da, da u mom selu da smo manjina Srbi, ima dosta važnosti jer tu, tu se dosta ljudi upoznavaju, drže se Srbi, eto tako, ovaj, u to. Ima i katolička, ima i pravoslavna i svi se nekako lepo družimo. Pa obiđi jedno i drugo, zato što je nama ovde dosta pametnih, pametnih ljudi reklo da ako tražiš devojku, izađi u grad, a ako tražiš ženu, moraš u crkvu. Ne, nisam primetio u crkvi nešto mnogo mladih. Pobiđi drugu, treću crkvu, ne moraš samo po svom selu da tražiš. Dobro, dobro, da. Ovaj, ali ja to, ja, ja se ne tražim toliko koliko se fokusiram. Ja, ja gledam ovako, to vreme ko bi proveo tražeći devojku, ja mogu da unapredim. To je ona izreka, znate, za leptire. Ne. Ako pokušate da uhvatite leptira, leptir beži od vas. Ali ako napravite lepu baštu, onda leptiri sami dolaze. Tako da ja se tom logikom vodim. Ja gledam da napravim lepu baštu, lepu kuću, da ima kada dođe da želi da dođe. To je moja ideja. I da ostane. Znači, i da ostane. A ne da dođe kod mene da je neokrečeno, da je oči, da sam oči prevrćen. To je ženama realno bitno. Mislim, bitno je da bude sređeno. Jest. Iako ja mogu da joj objasnim vrednost investicije, da do sad nisam sređivo, što sve mi ide u firmu. Firma guta pare ko niko. No, ja sam do sad, pa neću kažem, pa možda preko 50.000 evra sam do sad uložio u firmu. I to samo guta, guta, guta. Ja mogu, ja sam mogao nekoliko puta sredim kuću za, te, za, za to vreme. Ali onda ne bi... O, ovo donosi pare. Dobro, ne bi im budućnost, da. Da, da, da. I onda mi je mnogo bolje ovaj, da, da se fokusiram na biznis i onda doći će sve na svoje, bit će... Ja pravim svoj raj. Ajde, ja tako kažem. Ja neću čekam da umrem, da odem na raj, u raj, ja ću da raj napravim ovde na zemlji. I na to... par kilometara od Subotice, moj raj. Bukvalno, bukvalno imam, imam baš puno planova, baš puno planova, ovaj, i, i mislim da svi tako trebaju da rade. Ljudi zarobe se u, u svakodnevnom poslu, da rade za drugog, i to je okej. Ali, ali treba čovek da vidi šta će ga učiniti srećnim i onda da vidi kako može da dođe do tog puta. Ljudima se ne sviđa put kako da dođu do sreće. Ne sviđa im se to što moraju da se odriču letovanja. Ja sam se svega toga odrekao. Ja sam radio u Americi na plus 50 u Arizoni, popravljao sam krovove. Meni su džonovi se topili, ostavljao sam gumu na, na, na krovu od vrućine. Radio sam isto kao spasioc u skučenim prostorima u nekoj kiselini, u nekim skruberima, kad se, na minus 22. Celzijusa. Čavić. Znači, ja sam prošao kroz pakao da bi došao do raja. I evo, ja sad svoj raj stvaram i, i to je sad moja vizija da napravim jednu veliku porodicu, da, da budem u svoju decu, da što više vremena provodim sa njima. To je moj, za, zašto, zato sve ovo radim. Znači, to, to je smisao. Da koristiš društvene mreže? Koristim malo YouTube, pošto imam svoj kanal. Mislim i, na Facebook. I, a, Facebook ne. Ma nemam vremena. Ne, nemam vremena. Filipe, tu su devojke. Filipe, ne moram sve da te učim. Dakle, tako onda te tu se u posledno posle ove emisije svi će da ukucaju Filip Danojlić, kad njega nema na mrežama. Pa treba da pa ukucaju i da nađe. Pa ima me na Instagramu, eto to je. E, znači mogu na Instagramu da, te ima. Filip Jugovojnik, eto. Tako? Jugovojnik. Čuli ste sad i dakle pošaljite poruku. Pa nema šta ne, dakle ne, ako hoćeš možda ne otvoriš, o, mislim nema, okay, ali okay. Da stignu poruke treba. Dakle, okay. Filip Danilić, ja ili, neću ili da govorimo... Filip Jugovojnik. Ja, mislim na, na Instagramu, zato što sam imao stari kanal Jugovojnik. Da sam promovisao oružje i, i pravo na držanje oružja i zato je taj Jugovojnik stoji tu. Da. Jugovojnik, dobro. I neću uopšte da ga hvalim da je on i pored američkog državljanstva i života i stanova u Beogradu koje je zadržao, odlučio da živi na selu, da napravi raj i da ima veliku porodicu i da razvija i imanje i firmu. Uopšte ga ne reklamiram za devojke koje hoće da se jave, ali ako se neko odluči, ja ne želim da to sprečava. Imamo drugog Filipa koji je taj, očigledno, najvažniju stvar rešio. Ali moramo... Donao sam odluku, to je najvažnija stvar. Jeste najvažnija. Doneti odluku. Jer jeste. Mnogi pričaju samo o tome, a ništa jeste. Konkretno se ne dešava. Ne, ako je doneta odluka, sve ostalo je pitanje i nekog trenutka koji birate. To je kasnije tako sve je. Formalnost. Ali taj najvažniji deo ne mora puno i ne mora otvoreno kao Aleksandra da se kaže da je neko
zaljubljeni, da je to to, da bi se takve stvari videle. Crkveni život u tom kraju, da li postoji, da li je važan i sve to što nosi ta tradicija, nemoj da radiš na crveno slovo i to što nosi život više na selu nego u gradu. U gradu ne rade ni kad nije crveno slovo. Ja sam poprilično religiozan. Držim se tih nekih osnovnih hrišćanskih pravoslavnih, kažem, konkretno načela. Međutim, trenutno posao mi je baziran na sezoni, tako da praktično šta uradim za ta 4 meseca uradim, ali praktično imamo i taj moment, kao što je moj imenjak rekao, vreme mi diktira posao. Mm-hmm. Znači, koliko je loše vremenski uslovi, ljudi jednostavno zovu, otkazuju rezervacije, što je u neku ruku i razumno. Da. Ali opet, sa druge strane, trudim se u okviru ta... Ja otprilike 4 meseca radim sada trenutno, sa ovim trenutnim kapacitetima. Plan je naravno da se proširim i na eko brvnare, kad kažem eko, znači drvo kamen. Tako da samim tim bi svoju sezonu poslovanja produžio. Jesi čuo da je dnevnica 150 evra za zidara kamenom? Nikakav problem. Dobro. Dobro. Sve se stavi na papir i izračuna se prosto. Ne dolaze određene stvari preko noći. Za sve treba imati jasno definisan plan i malim stepenicima doći do... Kako se porodica uklopila u to? Ti si završio ekonomski fakultet. Kako se uklopila u to da je došlo vrijeme da cela familija sluša malog Filipa? Pa podeljena su mišljenja što se tiče porodice i prijatelja. Polovina je mislila da sam lud, što iz Beograda idem na zapuštenu dedovinu, znači nisam došao na gotovo. A druga polovina je bila samo dodatni vetar u leđa za sve što radim i dan danas su tu uz mene. S tim što čini mi se da ova prva grupa lagano opada procenat i prelazi na stranu. Prosto vide potencijal cele priče i razumeju u suštini ono što nisu razumeli u početku. Bravo, bravo. Kažeš da voliš da putuješ i da planinariš. Pretpostavljam da to nije veliki krug ljudi koji žive taj način života, pa su između ostalog i gosti tvoga kampa. Da li to olakšava ili otežava? Tako je, to su mahom avanturisti. Da. Avanturisti. Da, da. Da li to olakšava ili otežava posao? Meni mnogo me olakšava. Prosto znam sa kojom idejom i namerom dolaze u kamp. Šta im ponudim, prosto ono što nisu očekivali. Recimo, biser zapadne Srbije su meandri Uvca. Ali činjenica da postoji 42 lokaliteta samo u krugu od sat vremena vožnje od kampa, kada ih sprovedem po tim vidikovcima, jezerima, pećinama i slično, oni su prosto bez daha i ono što kažu jeste vidjet će meandre neki drugi put. Iskoristio si startup kredit, je li to nešto što se dobio samo preko veze, skoro niko i tako dalje? Ne, sredstva konkretno su za početna ulaganja bila moja ušteđevina. Obzirom da je kamp maja 2021. godine krenuo sa radom, znači u doba pandemije, prosto nije bilo moguće dobiti sredstva, pošto je turizam bio osjetljiva grana. Iako sam imao prođenu obuku i sertifikaciju Privredne komore Srbije, jednostavno, gdje god sam zakucao na koja god vrata, bio sam odbijen sa istom rečenicom. Osjetljiva grana, ne možemo, morali mi daš minimum 2 završna računa i tome slično. Tako da je tu pomoć skočila majka. Tako da je ona za mene uzela najveći deo kredita, kao cash kredit. Tako da miks ušteđevine i njene ispomoći je doveo do nekih konkretnih rezultata. Svaka čast. Je se pokajala? Sigurno nije. Ne, naravno. Ona mi je svakodnevna podrška svakog dana. Aleksandra, mnogo je lep taj seoski način poštovanja običaja jer učestvuje mnogo više ljudi i sve se vidi. Yes. Po gradu se to svelo, da li će neko farba na jaja da izađe na Instagram. I mislim da tu i eventualno se neko pohvali, ali to je verovatno ovi bogatiji sa trpezom, ali tu je kraj priče. Yes. Kako izgleda i da li je bitan i da li si se navikla ili ti odranije je poznat crkveni način života u selu? Pa nije odranije poznat. Ne mogu da kažem da jeste ovdje dosta drugačije. Znači, nije da nisam znala za praznike, jesam, ali drugačije ovdje. Tamo se stvarno poštuju praznici, poštuje se nedelja. Znači, ljudi ne rade, znači, ne jednostavno, stvarno vode računa o tome.
Imamo i našu crkvu i ona slavi letnji aranđelovdan, tako da se ljudi okupljaju i kada oko, u crkvi jest, ili oko crkve? Jest, jest. Uglavnom uvek bude i ručak, tako da je stvarno mnogo, mnogo se poštuje. Šta se još slavi život tako zajednički u selu? Pretpostavljam da se tada izmešaju kuće Badnje veče, Božić i Uskrs, ne znam, pitam. Jeste, pa uglavnom litije, mada i to u poslednje vreme se polako gubi, ali ne znam iz kog razloga. To litije... A vidiš, negde se pojačava, u gradu se pojačava, a kažeš na selu se gubi. Pa iz nekog razloga se gubi, sve manje ljudi slave poštuju, ali nemaju goste kao što je to ranije bilo. Smanjuje se. I na litijama, jel? Jeste, jeste. Ali zato slava, slava, kućna slava. Da, slava, da. Zvoni se, ne zna se gde će se druga priča, jeste, jeste. Ove stvarno i dosta gostiju i to je onako bukvalno ceo dan, od ujutro do uveče, jeste. I onda je dobro što kuća ima dve domaćice, dve generacije domaćice. Nisam pitala za litije, a evo nije da je nevažno pitanje, ali postoje u tom kraju? Da, da, i jako se poštuje na Petrovdan. Stvarno? Da, da. Dolaze svi, dolaze mladi. Da, i čak i konkretno naša porodica je prošle godine bila domaćin, imala je udela u čitavu. Šta znači domaćin? Pa jednostavno mi sečemo kolač sa sveštenikom i onda naravno organizuje se ceremonija crkvena, onda se organizuje zajednički ručak, pa onda predamo kolač drugom domaćinu i tako se... Od kuće do kuće? Tako je, da. Fantastično. To kod nas nema, na primjer. Od kraja do kraja, zavisi. Jesi probao da ideš na litije u... Jesam, samo kažem, meni je posao takav da ja stalno putujem. Ja radim od samog severa gore do Svrljiga. Znači, ja sam non stop u putu, jer ja idem tamo gde je posao. Meni je cilj da ja ovo što pre izgradim. Ja bi mogao i to da postignem i ako bi se samo bavio poljoprivredom i samo selom, ali nikako ne bi mogao da postignem tom brzinom nego kad bi sve sad se fokusirao maksimalno na firmu i onda posle ta firma radi da ja stabilizujem ovo sa selom i ja ću polako poslovno kada dece dođu, mamilina. Mlad kajmak, rakijice i gledaš u decu. Rakiju ne pijem. Ajde, molim te, pa nemoj, pa nisi mi to rekao. Pa onda možemo to, pa ne znam kao, otišao da živi na selu, ne pije rakijicu. Ja u životu nisam se napio, nikad nisam zapalio cigaru. Pa nije rakijica, rakijica je lek, jedna rakijica, pa to trudne žene ujutru popiju po jednu, pa probaj. Moraš da probaš. Đavo ulazi na mala vrata. Nije rakijica đavo na mala vrata. Nemoj, molim te. Dakle, to je važan deo sela. Crkveni život, jel postoji kod vas u selu? Postoji. Je li idete, ili odlaze mladi? Slabo, ali ja, na primjer, kao što ste pitali njih, kad ne radimo? Ne radim na Božić, iako ne znamo tačno u Bibliji kada je Isus rođen, pozdrav za Miru Ljuba Petrovića. Ne radimo Veliki petak, petak i Uskrs. Petrović. Ne radimo na Svetog Iliju, Sveti Ilija je živ prenet na nebo. Neko je radio na Svetog Iliju, vidim ja da po ovim kišama, da je neko je zabrljio način što je. Ipak sve, ipak je što kažu oni do vremena, ali je Sveti Ilija živ prenet na nebo, tako pišu u Bibliji. Nekoga je naljutio, a naći ću i ko je. Crkveni život u selu, koliko ima značaja? Crkveni život u selu ima značaj, ali kod mene u selu nema ljudi. Tako da nema ko sem popa i popadije da bude u selu. A inače, poznaješ popa i popadije? Naravno. Jedan jako dobar paroh. Ovom prilikom ga pozdravljam. Moj imenjak, Goran. A ja sam kao dete vaspitavam, pošto sam patrijarhalno vaspitan, odrastao, mene su vaspitavali kao dete da popa treba ljubiti u ruku. Bez obzira da li ga sreo na ulici, da li došao u kući, ja sam to kao dete morao da radim. A sad je to već drugačije. Potpuno je drugačije. Meni je ostalo da se beskreno zahvalim na ovom razgovoru. Ja sam se nauživala, a vidimo, iako o tome ne govorimo, vidimo po rejtinzima i da je cijela Srbija uživala da vas sluša. Ovo je bila prava emisija Posle ručka gde se razgovara opušteno, a ako ste hteli, čuli ste cene zemlje, cene kuća, čuli ste cene i zanate kojima možete da se bavite, uključujući dnevnice, čuli ste po čemu trebate da birate kuću od komšiluka,
do toga da li je na Kosini ima vodu. Onaj koji sluša ovaj uslovno rečeno lagani razgovor dobio informacije i o kreditima. Apsolutno svaku informaciju koja je potrebna da sačekate dan u kome ćete stvarno da presečete, ostavite grad i da živite za sebe, svoj život, bez gazde, ni u jednom smislu i za one ljude koji ste vi izabrali i volite ih najviše na svetu. Beskreno vam hvala na ovom gostovanju.